To je toliko veliki novac. To naravno nije profit, to su prihodi, ali sad su ti prihodi milijardu i 80 miliona. Milijardu i 80 miliona. Sam si ti to potpisao, nije to rekao Vučić, nije to rekao Ćulibrk, nije to rekla Drakulić ili bilo ko drugi. To si ti sam poslao u APR. Ok, a da li je možda sporno i to što su pre godinu i po dve dana provladini tabloidi pristali da je i Koke zaoštetio državu za 600 miliona evra i sad nikom jesu, ništa? Jesu, ne, ima postupak koliko znam protiv Kokeze, ali ja nisam video tako čiste dokaze za 600 miliona. Video sam za ozbiljan novac, ali on je mnogo manje od toga. Ja samo citiram naslovne, čini mi se Kurir, Informer, baš je 600 miliona ostao. Nemojte da se ljutite, nisam urednik tih medija, baš kao ne, i ovog vašeg. Samo vam govorim da se pisalo o tome koliko, i odjednom se začutalo. Ali zamislite, za razliku od gospodina Kokeze protiv kojeg se vodi postupak, protiv Dragana Đilasa koji je zaradio desetostruku, više se ne vodi postupak. Ja zato pitam. Pa i meni je čudno, da, kao i vama. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je preterano, mislim, to je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Nisam video tako čiste dokaze za 600 miliona, video sam za ozbiljan novac, ali on je mnogo manje od toga. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjete... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Ali ono što je važno, to je da mislim da je to apsolutno nemoralno, zato što si te pare zarađene u vreme dok je neko bio funkcioner javne vlasti, to je toliko veliki novac. To naravno nije profit, to su prihodi, ali sad su ti prihodi milijardu i 80 miliona. A da li je prvom čoveku srpskog fudbala Slaviši Kokezi iko predvideo četvorosatni razgovor sa policijom, koji uopšte nema veze s fudbalom? Mediji prenose da je predsednik Fudbalskog saveza Srbije priveden na osnovu onoga što je MUP-u ispričao pre nekoliko dana uhapšeni Aleksandar Kajmaković, poznatiji kao Aca Bosanac. Taj suvlasnik više beogradskih restorana i klubova objasnio je, prenose mediji, da ga je u poslovni odnos sa grupom vođa navijača Veljka Belivuka uveo upravo Kokeza. Prvo ga je upoznao sa Veljom Nevoljom, a zatim navodno i ubedio da obezbeđenje kazine na Terazijama treba da preuzmu navijači Partizana. Rekao mi je da imaju najbolje obezbeđenje, da mogu da spreče dolazak kriminalaca i da neće biti problema sa navijačima. O vezama Slaviše Kokeze sa nedavno uhapšenim delom Južne tribine još nema zvaničnih informacija. Svi mi fudbalski radnici, sportski radnici osjećamo jednu veliku sramotu i poniženost što jedan takav čovjek uopšte može da bude deo sporta. Siguran sam da smo bar malo pravna država, da bi Slaviša Kokeza trebao da bude i priveden i procesuiran za sve malverzacije koje se dešavaju u srpskom fudbalu od kada je on predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. Ja sam spreman da takav svoj stav branim na bilo kojem sudu. Slaviša Kokeza priveden je na informativni razgovor u svojstvu građanina i pušten je posle zakonska maksimalna 4 sata. Pojedini mediji prenose da je prvi čovek Fudbalskog saveza Srbije odbio poligrafsko ispitivanje. I kada je, kako pišu novosti, bilo reči o benignijim temama i kada je upitan da li je učestvovao u pripremanju ubistva predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Javnost je predvodnika srpskog fudbala upoznala sa zavojem na glavi i gipsom na ruci, kada je 2008. u sedištu Radikala objašnjavao da je te povrede zadobio, braneći Vučića od policijskog batinjanja na protestu zbog hapšenja Radovana Karadžića.
Četiri godine kasnije Kokeza je ušao u upravu crveno-belih, a ostavku na mesto potpredsjednika kluba iz Ljutice Bogdana podnio je 2015. da bi već naredne godine bio izabran za prvog čovjeka Fudbalskog saveza Srbije. Na vanrednim, po mnogima neregularnim izborima 2019. oročeni mandat predsjednika produžen mu je do 2023. Dijana Hrkalović, hoće li biti uhapšena ili ne? Pa oni ne mogu da uhapse Dijanu Hrkalović. Vidite iz iskaza da oni praktično serviraju penal Dijani Hrkalović, da je ona tobože bila sa njima u sukobu, da je maltretirala njihove žene i da je u sukobu sa Vučićem. Znači već se pravi teren da Dijana Hrkalović je ta koja će prezentovati dokaze. Jer ona naravno kad je odlazila iz MUP-a, ona je sve dokaze ponela sa sobom. I ona će očigledno biti neko ko politički treba da profitira iz celog ovog slučaja i kasnije da dogovara u nekoj novoj konstelaciji snaga i vlasti i za ostale iz te organizacije. Ona definitivno, sve zavisi kako se bude odvijala, ali nju neko sprema za ministra. Ajmo, kad smo kod ministra, ministar Stefanović, hoće li on biti smenjen, hoće li protiv njega da se pokrene postupak? A kako da se pokrene postupak? Zamislite, vi sad zovete Stefanović i kažete, dobro, jesi li ti taj? On kaže, pa ja sam se radio po nalogu Vučića. I on ima dokaze za to. Kako može da odgovara kad je sve rađeno po nalogu Vučića? To je taj problem Vučiću, gde god zagrebe, šta će da ide na Kokezu, Kokeza u svemu sa Andrejem Vučićem. Mora da uhapsi Andreja Vučića, svog brata, ako hapsi Kokezu. Znate, ne vodi se franš na Andreja Vučića. Ali kad ga zagrebete, to je Kokeza i Andrej Popola u talu. I onda je to ta problematika, kako će da ide na Kokezu i to, kako on može da ide na svoje ljude. Prema pisanju portala Nova.rs, policija još od prošle godine proverava sumnjive poslove Slaviše Kokeze, bivšeg prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije, koji se odnose na nameštanje utakmica, ali i donaciju FIFA i UEFA od 130.000 evra Fudbalskom klubu Bežanija i navode da je pola te sume taj klub navodno morao da vrati Fudbalskom savezu Srbije. Također proverava se da li je bilo uplate od 1.000.000 dinara na račun FK Bežanija, koje je uplatio i koji je bio osnov uplate, a koji su potom uplaćeni FSS-u kao kazne. Mislim da su jalovi pokušaj naše policije da istraži stvari vezane za Kokezu, pošto je očigledno on u inostranstvu već duže vreme. Taj fudbalski klub očigledno nije jedina Bežanija koja se sa njim može povezati. Dakle, taj čovek je lepo pokupio novac koji je stekao u senci ovog režima i nalazi se na nekom za njega boljem i vjerovato toplijem mestu. Stefanović podsjeća na povezanost Kokeze sa firmom ProInter, koja je, kako tvrdi, uvek dobijala tendere za softversko opremanje skoro svih ministarstava i javnih preduzeća za više milionske iznose u evrima. Prva Slavišina firma koja je registrovao se zvala Srećni milioner. Tako da ova Bežanija i Srećni milioner u stvari jesu deo jedne naizgled komične slike u kojoj je Slaviša Kokeza simbol ovog režima i ove vlasti, dakle čovek koji od prodavca cigareta i kafeđije preko noći postaje jedan od najvećih tajkuna povezanih sa vlašću. Bukvalno svaki domen privrede, institucija, fudbala, reklamnog prostora, softvera, bilo šta da zagrebete, naći ćete na neku firmu za koju se sumnja da je direktno ili indirektno povezana sa Slavišom Kokezom. To je bio baš onako Vučićev funkcioner kog je on postavljao na različita mesta, od Crvene zvezde do Fudbalskog saveza. Mislim da je suštinski i najveći problem oko Slaviše Kokeze nastao onog trenutka kada je objavljeno da je on učestvovao u zaveri protiv predsjednika Republike i mi se sjećamo vrlo dobro da je predsjednik to predstavio kao da mu je slomljeno srce zbog toga što Slaviša Kokeza je odbio da odgovori na poligrafsko pitanje da li je učestvovao u zaveri protiv njega. Šira javnost Slavišu Kokezu prvi put je upoznala sa čalmom na glavi i rukom u gipsu dok je sedeo na konferenciji za novinare pored Vučića i Nikolića koji su tvrdili da ih je Kokeza svojim telom branio od policijske brutalnosti na protestima oko hapšenja Radovana Karadžića. Đuro Svilar, Televizija Nova. Ja podržavam politiku predsjednika Vučića i politiku aktuelnog državnog rukovodstva ne zato što me neko platio ili mi neko naredio, ili mi neko napisao, ili mi neko, ne znam kako, kupio da ja to radim. Ja ovo što pričam, pričam zato što to mislim. A to mislim zato što vidim. A vidim, Sarapa, i mislim, ubeđen sam da ogromna većina građana danas u Srbiji vidi. Da je Srbija na najbolje moguće putu. I vidim da je Srbija danas
svakoga dana u svakom pogledu. Sve bolje i bolje mesto za život. Za život moj, za život moje dece, Bože zdravlja, život mojih unuka i život sve naše dece i svih naših unuka. Ova zemlja postaje sve bolje mesto. Ljudi, Belivuk je državni projekat, odnosno mafija, država je u vezi sa mafijom. Samo o tome govorim. Molim vas, samo pogledajte. Recite mi, da li postoji čovek, da li postoji kriminalac, ubica, tajkun, da li postoji bilo koji milioner, bilo koji čovek koji je u istoriji Srbije, modernoj istoriji Srbije, napadan u medijima na način i u količini u kojoj je napadan predsednik Aleksandar Vučić? Ja ne znam. Zaista. Recite mi jednog, evo bilo koje, evo gledalci neka se zamisle, da li postoji jedan kriminalac koji je oko me oštampano više miliona stranica najgore mržnje? Da li postoji jedan kriminalac koji je oko me oštampano više miliona stranica najgore mržnje? Belivuk je državni projekat, odnosno mafija, država je u vezi sa mafijom. Samo o tome govorim. Znate, ne možete, možete vi da kažete da sam ja lud, možete kažete da sam ja nepomenik, možete da kažete da sam ja negativno rođen, možete kažete da sam đubre narkomansko, da sam pijandura, možete lažete što vam padne na pamet, da vređate na taj način. Ali ne možete kažete da sam ukrao pare juče ovde 150 dinara, ako nisam. E, to ne možete. A to da me vređate, to možete svaki dan to raditi i to nastavite. Kad već pominjete i vladu i ljude u vladi pa i u vrhu stranke, ko su ljudi u vrhu stranke koji su povezani sa uhapšenim ubicama i kriminalcima, a to pomenju vaši, takođe vaše kolege iz vrha vlasti, govore o nekim ljudima koji su povezani, samo ih ne imenuju. Ja večeras moram da govorim pre svega kao predsednik Republike i trudim se da najčešće tako govorim. Nažalost, ponekad sam primoran u odgovorima na pitanja da govorim i kao lider političke stranke, ali ću se večeras truditi da govorim kao predsednik zemlje koju vodim. Mislim da je veoma važno da nadležni državni organi rade svoj posao. I nije važno da li je neko iz SNS-a, DS-a, neke druge političke stranke, ja im da budem iskren, ne znam naročito ni imena, znam njihove lidere, pa da ne pogrešim sad u imenima tih stranaka. Da li je iz SPS-a ili radikala, bilo koje druge stranke, potpuno mi je sve jedno. I to država mora na takav način da se postavlja. Tako se država postavlja na svoje temelje. Tako država pokazuje da je država. Država mora da pokaže da onaj ko je počinilac krivičnog dela ne sme da bude zaštićen bez obzira na partijsku knjižicu. I koliko god ljudi iz SNS-a da je pogazilo zakon, moraju da odgovaraju i da odgovaraju pred zakonom i da snose posledice za to. I tu nema nikakve filozofije. I tu će se stvari gurati do kraja. Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije mora da bude svakodnevna borba, mora da bude teška borba, mora da bude ozbiljna i mora da bude odgovorna borba. I u toj borbi ne sme da bude popusta za nekoga zato što pripada nekoj političkoj stranci. Ili ne. Ja sam, pre svega, uveren sam da će sve ove korupcionaške stvari biti lakše završene. Ja sam zabrinut zbog nekih drugih stvari koje su se događale i o tome nisam ćutao. Nisam ćutao ni u policiji, ni u BIA kada sam im se obraćao i na sastancima kojima niste prisustvovali, pre 90 i pre 100 ljudi, kada sam tražio da se rešava sve ono o čemu svi u Srbiji govore ili tiho govore, šapuću, pa smo to, kao što ste videli, rešili. I rešili smo i rešit ćemo tek mnoga ubistva iz prošlosti, ali ono što me brine, to je da poput onoga što se dešavalo 99. godine, prilikom ubistva Slavka Ćuruvije, kada je bio na merama, punim merama praćenja i nadzora, se dogodilo ubistvo. Jer je neko povukao pred ubistvo ljude koji su tu pratnju činili. Imali ste takvih 15 slučajeva ubistava do 2010. od 2000.
gde su nadležni državni organi pratili određena lica, nekada iz kriminogene sredine, nekada koji nisu pripadali toj sredini direktno, ali su pripadali takozvanom bezbednostnom sektoru, kao što se sećate. Pa su ti ljudi ubijani na sred ulice. Znači da je neko iz vrha vlasti, iz vrha, nije to politički vrh vlasti, ne optužujem nikoga na taj način, ali neko iz vrha vlasti, izvršne vlasti je pomagao kriminalcima u lociranju i izvršenju ubistva. Ako ničim drugim, onda svojim nečinjenjem. Zašto sam ovo sve ispričao? Zato što i u poslednjih nekoliko godina imamo najmanje tri slučaja ubistava dvojice lica direktno iz kriminogene sredine i jednog od lica koje je bilo advokat takvim licima, a sva ta tri lica bila su na merama. I to punim merama. Ali to je sada iz vrha vaše vlasti. Upravo o tome govorim. I kao što vidite, ja o tome otvoreno narodu govorim. Da, ali ne govorite imena. A kada vaši kolege iz stranke, kada govore o ljudima iz vrha stranke, iz vrha vlasti, imam utisak da oni znaju tačno o kome se radi. Sad mi recite da li se varam. Nije moje da imam utisak. Ja imam utisak jer ne znam, ali vi morate da znate. Ne, oni su pričali o nečemu drugom. Oni su pričali o prisluškivanju, a ne o ovome o čemu ja govorim. Što se tiče ovoga o čemu ja govorim, o tome do sada vam niko nije pričao. Želeo sam da vam dam tu informaciju da ni po tom pitanju neće biti zaštićenih. Jer nije normalno da vi pratite nekog čoveka, a da se pravite da ne vidite da treće vozilo prati to lice. Mislite da će da prođe nekažnjeno? Neće. A sad ćete da vidite da ćete svi da budete pohapšeni, a to tek počinje. Koliko je duboko to ušlo u vlast? Po onome što sad znate. Ja ne mogu da vam to govorim na taj način, zato što bih time preuzeo na sebe istragu. Ja vam govorim o veoma pouzdanim saznanjima i o nečemu za što imamo dokaze u ovom trenutku. Dakle, imamo li dokaze da su određena lica praćena? Imamo. Imamo li dokaze da su ta lica ubijena? Imamo. Šta vam treba više? Izvinite, kako to? Samo da znam s kim su povezani u vlasti, eto to pitam. Pa to su vam lica iz izvršne vlasti, svakako. To su vam lica direktno iz izvršne vlasti. Govorite o ljudima koji su u policiji, koji su u nekim drugim službama. Ja sam pitao za ljude koji su u politici. To je već druga stvar. Ja ne želim da verujem da je neko iz politike u tako nečem učestvovao. Ja za to nemam nikakve pokazatelje. To znači, ako vas pitam vrlo konkretno, da li je Nebojša Stefanović častan ministar i čovjek od vašeg velikog poverenja ili neko ko je povezan sa tim svetom, budući da se takva klima stvarala posljednjih dana, šta ćete reći? U ovakve stvari o kojima sam sada govorio, niti bih pomislio, niti mislim da je on uvezan u to. Da budem sasvim iskren. Imam i zamerio sam mu mnogo toga, kao što pamtim izuzetne stvari koje je uradio i nisam od onih ljudi koji smatra da je bezgrešan pa da drugim ljudima greške ne praštam, a za ovo nisam ni pomislio ni jednog trenutka na Nebojšu Stefanovića, ali na neke druge ljude jesam, koji su veoma visoko pozicionirani. Znači, tu sad govorite o tom brutalnom kriminalu, ne govorite o korupciji? Tako, govorim o organizovanom kriminalu. Ovde ne govorim pre svega o prisluškivanju i o nekim drugim stvarima, što je bio u svakom slučaju Nebojšin posao da zna. Znači, zamerate mu da nije znao ili mu zamerate da vam nije rekao? Ja njemu zameram pre svega na objektivnoj odgovornosti. I to sam mu rekao više puta u lice. To nije tajna. Ali niko neće biti zaštićen ukoliko učestvuje u bilo kakvim kriminalnim radnjama. Za ovo nisam pomislio ni jednog sekunda na njega. Znam ja dobro na koga sam mislio i znaju svi oni na koga sam ja mislio. Ali nećete to reći? Ne, i znaju oni ko je uvezan sa tim ljudima i znaju čak i o kojim ubistvima je reč. Prosto, to su stvari koje... Sve ovo drugo. Dobro, to nisu stvari koje mogu da ostanu skrivene, to su stvari koje moraju da se saznaju. Nije za šalu ni to što prisluškujete predsednika Republike. Na kraju krajeva, time možete da ugrozite moju bezbednost, da pokažete da želite da provedete državni udar, da trgujete sa nekim stranim službama da biste nekoga srušili sa vlasti, da vam to služi za ucenu. Svakako su nečasni motivi iza toga. Ali, to je sitnica. To je bukvalno sitnica u odnosu na to da neki ljudi budu ubijeni
uz to da mi kao država nismo preduzeli svoje mere, da bez obzira na to da li su ti ljudi iz sveta kriminala ili ne budu zaštićeni. Od ubistva. Ne od istraga, već od ubistva. I to je nešto oko čega nema popusta nikada i nikome. Ali to će rešavati institucije, tužilaštvo, sud i slično. Hoće li biti... Kao i ubistvo na šinama. Da, ali šta će biti sa političkom odgovornošću? To je nešto što vi možete da sprovedete, ne treba vam sud za to. Što se tiče političke odgovornosti, kao što vidite, mene nije sramota i otvoreno govorim narodu istinu. I govorim ovde, na vašem kanalu. I stvari koje bi vam svako drugi prećutao. I govorim o tome koliko mi problema imamo. I večeras upozoravam ljude u Srbiji da znaju, pošto sam sad video i slušam šta govore ljudi. Pa nama je rečeno da mi to nosimo našim protivnicima koje treba se pomognu. Da to nosimo za stranku. Nemoj, molim vas, niko da daje za našu stranku pare. To molim ljude. Nemoj da vas lažu. Ti koji vam to kažu su kriminalci. I lažu vas. To govorim celom narodu sada, svim ljudima. Nemoj da vas lažu. Naša stranka ima dovoljno novca. Imamo mnogo novca jer taj novac ne trošimo i ne bacamo. Mnogo novca imamo koje dobijamo regularnim putem iz Skupštine Srbije, zahvaljujući ogromnom broju narodnih poslanika u skladu sa zakonom, a još smo to smanjili, naša primanja za 33%, ako se sećate. Zakonski. Imamo ogroman novac. Na šta da ga potrošimo? Na šta da ga trošimo? Ne trošimo ga ni na šta. Ako ga potrošimo, potrošimo ga na humanitarne stvari, odnesemo nešto nekoj deci, odnesemo neku crkvu, džamiju ili bilo gde drugo. Da, dakle, molim samo ljude. Evo, ja to još jedan put molim. Nemoj da vas lažu. Čim vam dođe neki u lokalu i kaže to mi je za stranku, recite mu ti si kriminalac. Dakle, i prijavite to. Taj novac sigurno ne stigne do stranke, nego ode u neki bolji... Ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili? Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati ko nije na funkciji. Dobro, dolaze izbore posle izbora. Pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora? Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je sa onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo i za te druge, za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogroma novost, to biste odmah videli. Ali rekao sam, o njima neću da pričam, pričat ću o njima kad se sve ovo završi, ko su, šta su. Ja mnogo više znam o njima. I ovih dana samo time sam se bavio. Ko je bio u kolima kada je nastradala jedna osoba? Gde je bila glava toj osobi kad je nastradala jedna osoba, razumete, i tako dalje. I neću sve da otkrijem da pričam sada. I on nije, sad ja tebe plašim, ako ti kažeš za mene, ja ću za tebe. Ništa ne pričam. Naravno, ne pričam ništa loše o ljudima sa kim sam imao vlast. Bez obzira što je to bilo drugačije, što je sada... Aleksandar Vučić, jedan od najboljih predsednika, ne pričam ništa o čoveku sa kojim sam... O ljudima koji kod mene dolazili na slavu, na krštenja, ne mogu nikad ništa loše da kažem. Neka su najgori, neka pričaju sudovi, neka priča neko drugi. Čekajte, kako smo... Ajde da ovako da razložimo stvari. Kako smo mi došli do Kokeze? Mi, istraga, država, ne ja. Dakle,
Prvo je uhapšena ekipa Belivuk-Miljković. Pa su policajci našli njihove kontakte, poslovne, finansijske, ovakve, onakve, sa beogradskim ugostiteljom Aleksandrem Kajmakovićem, koji je poznat kao Aca Bosanac. Pa su njega priveli. Pa je onda on u policiji rekao, mene je sa Belivukom i Miljkovićem spojio Kokeza i rekao mi da moram njima da prepustim obezbeđenje svojih lokala. Odnosno reke da platim. Tako je, mislim, suštini. Jer evo, oni su razbili mnoge restorane u Beton hali. I tako država dolazi do Kokeze. I tako mi saznajemo da Kokeza možda nešto ima sa cim tim. I logično, onda privode Kokezu na informativni razgovor. I Kokeza, za koga zaista niko nije sumnjao, u koga niko nije sumnjao u tom smislu, dolazi i kaže, ja neću da idem na poligraf na pitanje da li nešto znam o pripremi ubistva Aleksandra Vučića. I ne samo na to. I 9 puta ponavlja da ga je savjetovao predsjednik Višnjeg suda u Beogradu, Aleksandar Stepanović, da odbije poligraf. E tako mi dolazimo do Stepanovića. Nije Stepanovića niko izvukao iz šešira i rekao on. Ne. Nego konkretno ljudi koji su očigledno umešani ali, u neke vrlo prljave poslove. Ali Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao Carinu. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona to, sa on, drogom. On je učestvovao jedan od. Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve. Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. I kad vi to, kad razmislite logično slobodni tome, prolaz droge, sve da ko ništa zna ne znate, kuda. Mariću, evo sad mi recite ovako. Dakle, imate u zvaničnim papirima ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno u papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je tu umešan i Kokeza, kažu i još neki, iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Niko ne sme da ga zaustavi. Saobraćajac, ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. Očigledno, zašto bi ga pustio carinik Evropske unije da uđe na teritoriju Evropske unije? Šatro prazan kamion. Pa vidi se iz aviona da nije prazan. Vidi se da je pun, vidi, i on je iskusniji carinik, možda vidi, uprema se, što bi rekli naši seljaci, da nije prazan nego da je pun. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6. I to na veliko, za 5-6 evra u zapadnoj Evropi, gdje paklica košta 7-8-10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovdje, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. I nisu radili samo cigarete, nego su radili i uvoz luksuznih automobila, gdje su smanjivali osnovicu, gdje su zarađivali ogromne pare. Znate, vi uvezete, vi imate jedan šokantan podatak. U carinarnici Horgoš, prosječna cena u poslednje 2 ili 3 godine, prosječna cena od carinjenog vozila je više od 2 puta manja nego prosječna cena od carinjenog vozila u carinarnici Niš. Ispada, kad neko gleda papire, neko bi rekao, u Nišu žive sve sami bogataši i voze skupa kola, a gore u Subotici, na severu Srbije, u Vojvodini, ne znam gdje, u Novom Sadu, pa sve do Beograda, živi neka sirotinja koja vozi samo neke puntiće. Pa nije tako, ali tako? Nije tako. Nego su najskuplje automobile prikazivali lažno, kao havarisane, kao poplavljene, ovako, onako, i onda ih ovdje prodavali po punoj ceni. I zarađivali ogromne pare. Onda su imali kombinaciju sa markiranom garderobom. Uvozili su najskuplje ove. Koleginica zna, nisam baš ekspert za te preskupe marke od Gucija, pa nadalje. Dakle, i prikazivali su ih kao boful robu koja se beri na kilo. I onda su plaćali, zamislite vi sad uvozite, ne znam, Versace, Gucci, ne znam koje sve marke,
i onda ih merite na kantar i kažete ovo je jeftin kineski tekstil gde se osnovica plaća na kilo. A kakav je taj uspon? Kažu neke procene da je više za ovih nekoliko godina, koliko su to radili, da je više od 600 miliona evra bio profit. Zamislite vi to. I sad vi meni, dolazimo do pojente, Mariću, hoće sad, zašto bi to neko dozvoljavao? Ajte u Crnoj Gori, ajte u Srbiji, ova naša banda ovde. Nego ko je to njima u Evropi dozvoljavao? A oni su zašto deo nekog lanca. Pa naravno. Oni su zajedno pravili pare da bi sproveli na kraju, naravno, da bi svi se bogatili, ali im je vrhovni cilj bio da sprovedu na kraju veliko zlo u Srbiji, da otmu vlast. Znate, Kokezu, mi smo to objavili prošle nedelje, ja sam mislio ranije dok sam to čuo, on je stvarno pričao okolo da je on budući premijer. Odakle priča jedan čovjek, polupismen, koji je napisao knjigu o svom uspehu, koja je izazvala apsolutni posmeh i svako njegovo pojavljivanje u društvu je bilo gotovo komično, da on čovjek poznaje najveće fudbalere sveta, legende, vlasnike fudbalskih klubova, da on Srbiju predstavlja i bruka na svakom koraku. Da vam kažem nešto. A očigledno da je on ušao u neko društvo. Naravno, pa njega su također koristili kao podacima navoda, dakle uslovno se izražavam, koristim izraz iz bezbednosne terminologije, koristili su ga kao korisnog idiota. Neki. A on je zaista u nekom trenutku, ja ne znam kako je to moguće, ali eto vidite, moguće, pomislio da će on stvarno da bude predsjednik, premijer, šta će bude. I ne samo on. Imate, eto Vučević pominje, on valjda zna, on je najviši funkcioner SNS. On kaže da imate ljude u vrhu SNS-a, među ministrima koji on su također... On čak pominje dva ministra. Koji su, pa vidjet ćemo, koji su također, navodno, umešani u tu zaveru. A hoćemo li vidjeti? Neko radi, da li će ovdje ostati? Pa nema, ovo je, draga koleginica, reka bez povratka. Znači, ne postoje pa mogućnost zataškavanja, skrivanja... Pa ne možemo sad da kažemo, ako i pike ne važi, ništa evo ništa nije se nije. Pa nismo cicibani. Pa to je nemoguće. Nemoguće, ovo mora se dovede do kraja. Sinoć je rekla predsjednica vlade na jednoj drugoj televiziji da ovo mora da se istraži do svakog i posljednjeg mogućeg motiva, do svake i posljednje skrivene činjenice. I zaista mora. Ne možemo mi sada da kažemo, ništa se nije desilo. Pa desilo se, ljudi. Kako se ništa nije desilo? Desilo se i to ne bilo šta. Imate činjenicu da je neko godinama prisluškivao predsjednika ove države. Nezakonito pratio i prisluškivao. Imate na papiru 1572... Ko je to mogao? To mora da je čovjek koji je na najvišim pozicijama. Pa da, naravno. Ko to sme da radi? To je neko iz samog vrha policije. Iz samog vrha države. Sve oči su uprte na Vučića sutra. Pa jeste, od toga nam mnogo zavisi. I da vam kažem sad nešto. Ako dozvolite, samo još jednu rečenicu. Ajde, moramo da prekinemo nešto. I mi, Darka Mladića. Ja, pazite, i ja koji sam glasao za predsjednika Vučića i svi mi koji smo glasali za Vučića. Ja sam glasao za Vučića zbog moje dece. Zbog njihove budućnosti. Ja ih imam petoro dece. Dakle, nisam ja glasao za Vučića što ga privatno poznajem ili ne znam što smo prijatelji. Ne. Nego zato što sam siguran da će on učiniti sve i uraditi najbolje moguće za moju decu i za decu i za svu našu decu. I za decu naše dece. Dakle, šta sam hteo da vam kažem? Dakle, šta sam hteo da vam kažem? Htio si da kažeš nešto oko gasa. Ja sam da te pitam oko uspeha. Dakle, siguran sam. Samo to. Ajde. Upravo ste spominjali te neke druge za koje se također priča ili piše da imaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako možda se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? Pa to pitajte one koji su to otvorili. Pa vi ste prvi koji je to pričao javno. Ne, ja sam pomenuo samo. Ali prvi ste, niko pre vas nije pričao o tome. To sam pomenuo. I to sam pomenuo na držanje pridika od onih na najgluplje moguće teme. Evo, pošto ću sad, otvorili ste to i gledat ću da što manje ulazim u tu temu. Zato što me je sramota kako ova zemlja pljačkana i razarana. Do tih granici, do tih mera da to bilo neslučajno i da tek danas otkrivamo razmere te pljačke. Ja sam u odgovorima na pitanja rekao, nemojte da se bavite glupostima i ludostima. Ko Boga vas molim. Bolje razmišljajte kako da odgovorite odakle vam računi i u Švajcarskoj i u Mauricijusu. Sad vam kažem, pošto sad saznajem mnogo više,
imate 50 računa, ne dva, 50 računa u preko 17 zemalja. Rećete, nisu privatni računi, nisu. To su vaše firme. Nekad je, imate razliku između nominije i UBO-a. Dakle, nominije onaj koji je tobožnji vlasnik firme, ali uglavnom tobožnji, a taj ultimate beneficiary owner je onaj koji je stvarni. Tako su igrali igre sa Krasimirom Gergovim, sa ovim nesrećnim što peva pesmu Kokain, ovaj Schmidt. Između sebe prebacivale loptice. Ali to nije zabranjeno i nije nezakonito. Šta je i sa svim drugim porezima? Mnogo tu poreza ima koji su ostali prema Srbiji neplaćeni. To je ono što me najviše zanima. A da ne pričamo o tome kako je izvlačen taj novac iz Srbije. To je ono što za Srbiju zanima, ali je važno da su institucije to pokrenule. Sad je svima sve jasno. Svi su razumeli. Ali to nosi neke druge političke posledice i ne samo političke. To nosi posledice i nismo mi ništa skrivali. Ja ću sada kažem šta su bile optužbe i na svaku od njih da odgovorim. Rekli su mi, pre 3 dana pojavio se Mauricijus zbog Jovanjice. Je li tako bilo? To je bilo saopštenje jedne od ove dve stranke koje su bojkotovali izbore i njihovih čelnika. Jovanjica počeo slučaj pre 1 godinu i 4 meseca, je li tako? Da. 1 godinu i 4 meseca, tačno. Posle 1 godinu i 4 meseca vi kažete da mi nešto krijemo. A ja vam kažem, evo već ste izgubili prve sudske postupke. Dokazalo ste da ste lagali. I da ste sve izmišljali. Na to vam dodam i treću stvar. Evo, ja sam spreman da idem na poligraf. Vi dođete, postavljajte pitanja. Vi dovedite poligrafistu. Vi donesite poligraf mašinu. Vi dođete, postavljajte pitanja. Ja ću da odgovaram, da vidimo da li smem i da vidimo da li govorim istinu ili ne. Toliko mi je savest čista. Nemam pojma ni ko je taj čovjek, ni gde je to bilo, ni o čemu se radi. Veze nemamo, ni sa čim. A mislite da je poligraf sredstvo u kojem treba da se razrešava? Ne, ja ne mislim da se razrešava. Ja mislim da on mnogo govori. Pre svega u moralnom smislu. U moralnom smislu. I samo sekund. Ja sam spreman oko Jovanjice na poligraf. Ja sam bio spreman i spreman i danas oko Olivera Ivanovića na poligraf. 2 godine ste lagali i obmanjivali javnost, upetljavali raznim insinuacijama. To je uradio Radojičić, ali ovaj, ali ne bi on to bez Vučića i ne znam ni ja šta sve. I sad kad su i Albanci odustali, čak i od Radojičića, tišina. Počeli ste, govorite, 3 dana pred izbore u Nikšiću, valjda da bi sebi podigli rejting, kažu Vučić je organizovao napad na Daku Davidovića i Onikija. Hvala Onikiju što je reagovao. Zaista mu hvala, pokazao da je čovjek, bez obzira što ne moramo da se saglasimo oko mnogih pitanja. Ali ja sam spreman da idem na poligraf i za to. Govorili su danima, su nešto petljali, lagali, dok im čak i njihovi ljudi nisu rekli prekinite ljudi sa tim. Prekinite sa tom bljutavom i vulgarnom kampanjom iživljavanja nad mrtvim ljudima oko Vladimira Cvijana, koji je nije živ već 3 godine. Dakle, ja sam spreman da idem na poligraf i za to. A vas pitaju samo jednu običnu stvar. Jednog od ovih lica pitaju jesi li znao nešto o pripremama ubistva Aleksandra Vučića, kaže neću na poligraf. Ovog sa Mauricijusa pitaju samo da ideš na poligraf za vezu sa računima na Mauricijusu. Neću na poligraf. Ovo treće pitaju, ne znam ni sam koje pitanje, hteli da pitaju spavaš li sa dečacima ili da li si im davao kokain. E, bolestan sam, doneću vam medicinsku dokumentaciju. Pa moguće da u ovoj zemlji samo ja hoću da idem na poligraf na svaku njihovu optužbu, a da na oni, na mnogo jednostavnija pitanja neće nikad idu na poligraf. A moguće u ovoj zemlji da mimo poligrafa se ta pitanja sva razreše, znači... E, sad se rešavaj. Znači da se reši onako kako se rešava u celom svetu. Poligraf je važan. Poligraf je veoma važan. Da bi se pokazalo pre svega da li je neko spreman ili nije. Ili da li neko govori istinu ili ne govori istinu. A naravno, posle toga dolazi suština. To su sudski postupci i to je, razume se, sud naroda. Ja vas da pitam, šta imate da krijete od poligrafa i da vodite politiku, živo dajem, ali izjavu za poligraf ne dajem, ako vas neko pita, ili imate račun ili nemate račun?
Što imate se plašite poligraf? Pa prosto nije obavezan. Mogu da kažem hoću ili neću. Ajde vas ja pitam, a da li bi častan čovjek otišao ili ne? Evo, nije meni obaveza, nikome i ne pita za Jovanjicu, ja kažem, evo, ja hoću. Evo, ja hoću, pošto su pričali kako ne smijem, ja kažem, ja smijem. Ali ja mislim da svako treba donese tu odluku lično. Da li želi, da li ne želi, da je to prosto pitanje. I svaki kao i za vakcinaciju. U pravu ste, svaki lažov će doneti istu odluku. Živo dajem, poligraf ne dajem. To jest izjavu za poligraf ne dajem. Besprekorno ću vam reći. Besprekorno. Doživio sam ja to i sa onim nekim vetroelektranama ili ta generatorima ili kako već. Ja opet bio budala pa ja išao na poligraf. Zamislite, ja predsjednik vlade idem na poligraf da bi dokazao, jer ne vjerujem da ljudi mogu da misle, da to neko može da uradi. Pa nemojte, sad ste rekli da ste bili budala što ste išli na poligraf. A ja budala jer sam jedini, kad kažem budala, ja sam budala zato što sam želeo uvijek da se borim za to, da dokažem, da govorim istinu i da radim pošteno. A nekoga, kao što vidite, baš briga da li je pošten ili nije pošten. On može mrtav vladan da kaže neću na poligraf. I ne, baš me briga. Da, ali imati račune, poslovne račune, nije, ne mora da bude prekršaj. Znači, ukoliko je to... Pa što lažete onda? Što obmanjujete javnost? Pa ne znam. Ne znam da vam kažem da li neko laže. Prosto to nije samo po sebi prekršaj. Prekršaj možda ukoliko ima nekog nelegalnog novca tamo. A stvara se klima kao da jeste prekršaj. Ja mogu da vas pitam nešto? Ako umem da odgovorim, obično ne umem. Ako vi imate 75.000 profita, a onda ste 10 godina na vlasti. I za tih 10 godina, tačno 10 godina, od 2004. do 2013. I za tih 10 godina napravite prihoda, kako kažete, legalnih i prijavljenih preko APR-a, 700 miliona evra. A profiti se tek sada vide koliki su. Izvinite, kako ste to stekli? Ali svesti ste da ima onih koji sad gledaju i koji kažu pa ima takvih i danas u Vučićevoj vlasti? Recite mi jedno ime. Ne znam, ali ne slušam. Ja slušam reći, pa nemojte od mene da očekujete ja da znam ja finansijsku reći, forenziku. Ja ću vam reći, nema nikoga ni blizu, a onih kojih ima su mnogo, mnogo manji i ne mislim da su bolji i ne mislim da su moralniji. Ali ih znate? Naravno da ih znam. I šta će biti s njima? Pa evo, sad se vode različiti postupci. I krenuli su da se vode različiti postupci. Ne zaboravite da u naše vreme više predsjednika opštine uhapšeno. Više predsjednika opštine nego bilo kada. Pa polako. Bili su hapšeni i ranije. Znači nije baš da nisu. Bilo ja sam rekao više nego ikada ranije. Ja nisam govorio o ekskluzivitetu. Prvo je uhapšena ekipa Belivuk-Miljković. Pa su policajci našli njihove kontakte, poslovne, financijske, ovakve, onakve, sa beogradskim ugostiteljom Aleksandrem Kajmakovićem, koji je poznat kao Aca Bosanac. Pa su njega priveli. Pa je onda on u policiji rekao, mene je sa Belivukom i Miljkovićem spojio Kokeza i rekao mi da moram njima da prepustim obezbeđenje svojih lokala. Odnosno reke da plati. Tako je. Mislim, suštini. Jer evo, oni su razbili mnoge restorane u beton hali. I tako država dolazi do Kokeze. I tako mi saznajemo da Kokeza možda nešto ima sa cijim tim. I logično, onda privode Kokezu na informativni razgovor. I Kokeza, za koga zaista niko nije sumnjao, u koga niko nije sumnjao u tom smislu, dolazi i kaže, ja neću da idem na poligraf na pitanje da li nešto znam u pripremi ubistva Aleksandra Vučića. I ne samo na to. I 9 puta ponavlja da ga je savjetovao predsjednik Višnjeg suda u Beogradu, Aleksandar Stepanović, da odbije poligraf. E tako mi dolazimo do Stepanovića. Nije Stepanovića niko izvukao iz šešira i rekao on. Ne. Nego konkretno ljudi koji su očigledno umešani u neke vrlo prljave poslove. Ali Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao Carinu. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona, sa drogom. On je učestvovao jedan od. Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve... Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. I kad vi to, kad razmislite logično o tome, sve da ništa ne znate, Marić. Evo sad mi recite ovako. Dakle, imate u zvaničnim papirima, ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno u papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara
Podgorice dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je tu umešan i Kokeza, kažu i još neki iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Niko ne sme da ga zaustavi. Saobraćajac ne sme. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. Očigledno, zašto bi ga pustio carinik Evropske unije da uđe na teritoriju Evropske unije? Šatro prazan kamion. Pa vidi se iz aviona da nije prazan. Vidi se da je pun, vidi, iole iskusniji carinik možda vidi, uprema se, što bi rekli naši seljaci, da nije prazan nego da je pun. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6, i to na veliko, za 5-6 evra. U zapadnoj Evropi, gdje paklica košta 7, 8, 10, 10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. I nisu radili samo cigarete, nego su radili i uvoz luksuznih automobila, gdje su smanjivali osnovicu, gdje su zarađivali ogromne pare. Znate, vi uvezete, vi imate jedan šokantan podatak. U carinarnici Horgoš. Prosečna cena u poslednje dve ili tri godine, prosečna cena od carinjenog vozila je više od dva puta manja nego prosečna cena od carinjenog vozila u carinarnici Niš. Ispada, kad neko gleda papire, neko bi rekao u Nišu žive sve sami bogataši i voze skupa kola, a gore u Subotici, na severu Srbije, u Vojvodini, ne znam gdje, u Novom Sadu, pa sve do Beograda, živi neka sirotinja koja vozi samo neke puntiće. Pa nije tako, ali tako? Nije tako. Nego su najskuplje automobile prikazivali lažno, kao havarisane, kao poplavljene, ovako, onako, i onda ih ovdje prodavali po punoj ceni. I zarađivali ogromne pare. Onda su imali kombinaciju sa markiranom garderobom. Uvozili su najskuplje ove, koleginica zna, nisam baš ekspert za te preskupe marke, od Gucija, pa nadalje. Dakle, i prikazivali su ih kao bofl robu koja se beri na kilo. I onda su plaćali, zamislite vi sad uvozite, ne znam, Versace, Gucci, ne znam koje sve marke, i onda ih merite na kantar i kažete ovo je jeftin kineski tekstil gde se osnovica plaća na kilo. A kakav je taj uspon? Kažu neke procene da je više za ovih nekoliko godina, koliko su to radili, da je više od 600 miliona evra bio profit. Zamislite vi to. I sad vi meni, dolazimo do pojente, Mariću, hoće sad, zašto bi to neko dozvoljavao? Ajte u Crnoj Gori, ajte u Srbiji, ova naša banda ovde. Nego ko je to njima u Evropi dozvoljavao? A oni su zašto deo nekog lanca. Pa naravno. Oni su zajedno pravili pare da bi sproveli na kraju, naravno, da bi svi se bogatili, ali im je vrhovni cilj bio da sprovedu na kraju veliko zlo u Srbiji, da otmu vlast. Dugujem vam objašnjenje zbog čega neke od, dakle, medijskih poslanika samokarakterisao kao medijske pripadnike NDH svojevremeno, jel te? Reč je o Draganu Jovu Čičeviću, čoveku koji je apsolutno medijski Maks Luburić, i gospodinu Milanu Lađeviću koji je medijski Dinko Šakić, ta dva, znate, medijska poslanika, jedan koji pripada Informeru, drugi koji pripada Srpskom telegrafu, nisu novinari, oni su propagandisti, znate. Mm-hmm. Propaganda je postojala još u vreme Hitlera i jedan od poznatih propagandista, Julius Streicher, je tada vodio jedan časopis polupornografske sadržine, Das Stürmer. Jurišnik. Jurišnik, tako je. E vidite, ovo su jurišnici. Taj se gospodin Julius Streicher u Nürnbergu na suđenju branio tome da je sloboda medija i da je on radio samo ono što je njegov posao. Naravno, sudije su citirale Saint-Gista i rekli, čini mi se sa pravom, nema slobode za neprijatelje slobode. U ovom slučaju duboko smatram da su ovi mediji Streicherovi potomci. Znate, potomci propagandista najgore vrste, ljudi kojima ništa nije sveto u životu, koji govore recimo o tome da je neko tajkun ili da je neko nešto opljačkao, a samo gospodin medijski Maks Luburić Vučićević
ima 4600, ovo je ekskluzivna informacija, 4600 kvadrata u Beogradu. Koliko je to hektara? To je pola hektara. To je pola hektara. Dakle, pošto naprednjaci to razumiju u hektarima. Da, u hektarima. Pola hektara ima samo gospodin Vučićević. Inače, Julius Streicher je obešen. Obešen je nakon Irberga. Ja duboko smatram da gospodin Vučićević ne treba i ni na koji način ne treba da deli tu sudbinu. Naprotiv, njemu samo treba suditi kada se sve ovo završi. Međutim, kad je reč o Partizanu. Partizan je pokušao, dobro ste to rekli, to je jako dobro poređenje. Čini mi se da je politika Nedićevska u Partizanu, ne mislim na Novaka, nego na Milana Nedića, ta politika u Partizanu preovladala, što mislim da nije bilo nelegitimno. Problem je u tome što, nažalost, ova vlast duboko smatra da je svaki iskaz kompromisa ili korektnosti ili, ajde tako kažemo, prijatnosti ili konstruktivnosti, u stvari odraz slabosti koju treba još više gaziti. To je problem. Znate, ako je neko konstruktivan i ako je neko spreman na kompromis i ako se neko ponaša pošteno u tom pogledu, ne napada ništa, jednostavno govori samo o stvarima koje su na drugoj strani i tako dalje, vi onda treba da imate elementarno poštovanje prema tome. Da pustite da jednostavno stvari funkcionišu na zelenom terenu, a ne na zelenom stolu predsjedništva. To je ono što jednostavno nije uspelo, jer mi imamo četvrtu godinu za redom. Pazite, da Partizan neće biti šampion. Oni su govorili da je iza toga DEA, da je iza toga Amerika. Jeste. Da, to su delovi policije. Sad, do kog nivoa policija je učestvovala u tome? Mi znamo samo za Sentinog sina. Međutim, dobar deo policije je možda i sa ministrom i sa državnom sekretarkom bio deo te zakone. Mi još uvek ne znamo detalje. Ne znam, ali mislim da ćemo brzo da saznamo ili u nekom doglednom roku da saznamo. Imate činjenicu koju mnogi u medijima zaboravljaju, a to je ta činjenica se zove Darko Eles. Darko Eles je, da ga tako uslovno nazovem, mafijaški bos, kriminalac iz Istočnog Sarajeva, iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine. Njega sumnjiče za jedno 40 ubistava u regionu. On se nagodio sa tužilaštvom u Bosni i Hercegovini pre 15-20 dana i dobio je 15 godina zatvora, a zauzvrat i se obavezao da otkrije sve što zna o najtežim krivičnim delima. Između ostalog, on je dužan da sarađuje i sa, tako je definisano u sporazumu, i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srbije. On će i našim nadležnim tužilačkim vraćeno mu je državljanstvo, tako da možda ide u Beograd. Da, da, i da mu nije vraćeno, mogao bi da ide, to je međunarodna pravna pomoć. Dakle, on će ovde svedočiti i otkriće, siguran sam, mnogo toga zanimljivog o uhapšenoj ministarki, da, lapsus, ali istina, uhapšenoj državnoj sekretarki Hrkalović. E sad, kad je ona to prostela, njoj je pozivo, dobila je koronu i završila je u zatvorskoj bolnici. Pažljivo, Mare, čita informer, da. Sve. Pa ne zna se da li je dobila koronu, ali uglavnom bila je u zatvorskoj bolnici. Jeste, i onda je ona pobesnila, kaže, zašto Darko Eles da bude svedok saradnik, zašto on da otkriva sve, on je ubio 40 ljudi, ja sam naručio samo 3 ubistva, a i bolje ja da bude svedok saradnik, ona se ponudila. I mi smo dobili takve informacije kao i ti, Mariću. Ti vidiš da informacije idu prema nama. Ona je htela da, zapravo je tražila kontakt sa tužiocima, sa idejom da da iskaz. Sa idejom da da iskaz ili da ponudi neki sporazum, ne znam. Objavljeni su neki novina njeni iskazi, gde se ona kleva u vernost Vučiću, režimu, da nije ništa uradila. Mariću. Da bi ona dobila status, to šta je ona uradila, to ćemo tek da vidimo. Ja nešto znam, nešto sam objavio u novinama, nešto ne mogu da pričam jer još do kraja nije provereno. Ali su to strašne stvari. A šta sam teo da vam kažem? Da bi Dijana dobila, da bi gospođa Hrkalović dobila status svedoka saradnika, ona prema zakonu prvo ne sme da bude šef ili šefica organizovane kriminalne grupe. Imala je ministra iznad sebe. Ja ne znam, ministar ili neko drugi. Ona bi morala da ukaže na to ko je, da je ona bila, izvršavala nečije naloge. Ako može to da kaže... Kao šef kriminalne grupe ne može. Ali nije dovoljno samo da kaže. Ona to mora da dokaže. Ako ona to može da dokaže, ona onda i može dobije status svedoka saradnika i siguran sam
da kada bi ona progovorila, mnoge stvari bi bila još jasnije. Ali sam isto tako uveren... Da bi se srušila Srbija. Ali sam isto tako uveren, da kad progovori, a progovorit će pitanje meseca, Darko Eles, da će mnoge, mnoge stvari biti jasnije i u Srbiji i u regionu. Dakle, ovde se definitivno, i to ne samo u Srbiji, nego i oko Srbije svuda, sa glavnim ciljem vlast u Srbiji, predsednik Vučić, da se mi nalažemo, pravila se mafijaško-kriminalna hobotnica, mafijaško-kriminalno-tajkunska povlaka strani centri moći, hobotnica svuda u regionu sa jednim jedinim ciljem, da se sruši Srbija. Jer Srbija smeta, Mariću. Srbija smeta zato što je politički nikad jača, ekonomski nikad jača na međunarodnoj političkoj sceni. Kriminalizovanog Vučića treba srušiti kao mafijaša. Eto, to je ideja. Jeste, samo što im nikako ne polazi za rukom, jer Vučiću ne mogu da nađu ništa. Izvinite, poštovani gledaoci, što to moram da izgovorim, ali Vučiću peder. 11 godina sam dao sve od sebe da ne ukradem ni dinar, jer smatram da se tako samo časni ljudi ponašaju, da im je to obaveza, posebno oni koji su dobili poverenje narodu. Da se ne obogatim ni na koji način i da uradim sve što mogu za svoju zemlju. Ali najveći državni resurs Srbije u ovo vreme nije ni Dunav, ni planine, ni ništa, Vučić. Mi crpimo svu snagu, država crpi svu snagu iz tog Vučića, ljudi. Kao što recimo u sportu, mi crpimo snagu iz Đokovića i tako dalje. Dakle, Vučić je najveći državni resurs ove zemlje. Kriminalu, ja sam potpuno ubeđen da su zapadne obaveštene službe našle logističare u ovoj grupi organizovanog kriminala. Ali sve ovo o čemu mi pričamo danas, bitan je onaj najgori i najstrašniji preduslov. A to su oni logističari iz državnih struktura koji su omogućili pojedincima da postanu potpuno beskrupulozni, da više izgube svaki razum. I to je ono na čemu država Srbija mora da poradi, mora da pronađe nesalomive ljude koji će jednom zauvek da saseku krila toj hobotnici i onim logističarima koji su omogućili da mafija izraste maltene sigurno u državni problem broj 1. Jeste, ali onda dolazimo i do onih koji su na visokim funkcijama u SNS-u, koji će takođe morati da budu bilo smenjeni, bilo sklonjeni sa funkcija koje vrše. Znači, to podrazumeva i državne funkcije i političke funkcije, apsolutno. Naravno, tu ne sme da bude milosti i to mora da se radi po dubini. I upravo ovo što je Vučko rekao, spomenuo za Crnu Goru, urađene su samo kozmetičke promjene. Promjene se moraju raditi po dubini, skroz, od vrha do dna. I to je apsolutno jasno. I kogod zna kako to funkcioniše, zna kako se to radi i to mora brzo da se radi. Što više vreme prolazi, daje se veći prostor pojedincima koji su uvezani sa njima da naprave sopstveni alibi i da naprave alibi za one koji su optuženi. To je ta velika opasnost i to je ta stalna trka istrage i onih ljudi koji pokušavaju da zataškaju ili to minimiziraju. Ali evo kad spomenete... Nema šanse, izvinite, Guto. Nema šanse nikakve da se bilo šta ovde zataška. Prosto, to je... Sve i kad bi neko to hteo, poludeo pa hteo, to je nemoguće. Nemoguće je vi da zataškate veze nekoga iz vrha države, a bilo je takvih veza iz vrha policije, a bilo je takvih veza sa ovakvim monstruoznim mafijaškim klanom. Naravno će oni svi odgovarati. Svako prema stepenu krivice. Ja znam i zašto se neki ljudi još ne hapse. Zato što se prikupljaju najčvršći mogući dokazi. Da ne bi bilo posle, dakle, uklapaju se i svi ti dokazi, svi ti ljudi koji su osumnjičeni, neki su od njih bili i saslušavani, neke smo vesti mi objavljivali, neki su privođeni, neke nismo objavili, da su saslušani. Svi će oni, dakle, svi su oni pod nadzorom. Ne mogu oni sad, recimo, neko mi je skoro pitao, a šta ćemo ako ta i ta ili ta i ta pobegne, pa ne mogu da pobegnu. Ovo je ozbiljna država i ozbiljna policija. Ako bi neko od njih probao, pokušao da pobegne, bio bi vraćen. Naravno da ti ljudi koji su sarađivali sa ovim mafijašima će odgovarati. Kao što će, dakle, i tu nema nikakve dileme da li je neko bio na nekoj partijskoj funkciji, na državnoj funkciji, da li je neko bio, ne znam, u ovom ministarstvu, u onom ministarstvu, pa prosto to je tehnički nemoguće. Da li je neko bio možda novinar? Da li je neko možda bio političar ili šta je bio, kogod, šta god da je bio, taj neko mora da odgovara. Ja se stalno borio za ovu Srbiju čitavog života, sa dva infarkta. Pucali su na mene i šiptarski teroristi i ustaški teroristi u odbrani naše Srbije. I ja bih smatrao, kad bi građani sad pogrešno glasali,
kad ne bi glasali za Srbiju i za Vučića i za taj napredak on daje, ja bi smatrao da sam uzalud živeo. Među uhapšenima su SM, bivši ministar Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, DP, bivši pomoćnik ministra Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, DS, bivši pomoćnik ministra Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, ZM, bivša direktorka Agencije za borbu protiv korupcije, ZR, bivši direktor regionalnog centra Novi Sad, poreske uprave, a sadašnji pokrajinski sekretar za finansije, bivši MI, bivši zamjenik direktora Republičke direkcije za imovinu, NK, bivši sekretar sekretarijata za urbanizam i građevinske poslove, DČ, bivši predsjednik opštine Mladenovac, MJ, bivši generalni direktor kompanije Dunav osiguranje, IF, bivši predsjednik opštine Ada, BZ, sadašnji predsjednik opštine Ada, Jđ, u svojstvu nominalnog kupca 70% društvenog kapitala TP Banovo Brdo, PF, u svojstvu predsjednika Skupštine TP Banovo Brdo AD, direktora Delta Broker AD i ovlašćenog predsjednika pregovorača u ime Delta Holdinga. RS, direktorka centra za akviziciju u okviru privrednog društva Delta M, predsjednica UO Delta Investment Beograd, ZJ, bivši direktor uprave za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede, ML, bivši direktor SRC Pionirski grad, MG, bivši zamjenik direktora HIPA Zotara Pančevo, ZŠ, bivši vlasnik i direktor privrednog društva Maksim Coj, predsjednik UO Fudbalskog kluba Vojvodina, ŽŽ, direktor i vlasnik privrednog društva Biohemija DOO, AS, šef kancelarije, kancelarijske kontrole poreske uprave Paraćin, MM, tržišni inspektor odjeljenja tržišne inspekcije u Sremskoj Mitrovici, a krivičnom prijavom obuhvaćen je RV iz Novog Sada, privremeni zastupnik kapitala HIPA Zotara Pančevo, koji se trenutno nalazi na izdržavanju zatvorske kazne zbog drugih dela. Dakle, ovo je svakako jedna od najopsežnijih akcija koje su pripravnici Ministarstva unutrašnjih poslova sa tužilaštvima sproveli ikada u borbi protiv korupcije i finansijskog kriminala. To je naravno neka akcija koju nastavljamo. Kao što smo vam više puta isticali, borba protiv korupcije je nešto na čemu nećemo stati i u toj borbi neće biti pošteđenih bez obzira na stranačku pripadnost, funkciju, državni položaj ili materijalno stanje. Dakle, možete očekivati da će policija nastaviti intenzivno da radi na rasvetljavanju svih slučajeva na koje nam ukazuju, da kažem, za koje postoje dokazi i na koje nam ukazuju građani. Nećemo dozvoliti da se bilo ko izvuče u svemu ovom. Imamo čime da se pohvalimo, ali razmišljajući o tome sa čim da počnem, kako da vam se obratim, krenuo sam od toga i krenut ću od toga kako da sebe i svakoga od nas koji smo učestvovali u vlasti kritikujem za nešto što smo mogli i morali mnogo drugačije, jer smo morali mnogo više brige da pokažemo prema onim ljudima na koje se retko obraća pažnja. Najčešće se čuju i najglasniji su oni koji imaju najmanje problema, a najtiši su oni ili gotovo nikada ne čujete koji imaju mnogo muka, a kojima je naša podrška i pomoć bila potrebna, a nismo im je uvek pružili. Pre nekoliko dana posetio sam porodicu, sina i majku Dejana Pajovića i njegovu majku Slobodanku, nedaleko od Čačka. Žive u kući od 11 kvadrata, trošnoj kući. Majka je 8 godina nepokretna, 4 puta dnevno mora da primi insulin, sin mora da joj da taj insulin 4 puta dnevno. A mi gde smo bili? Pa nismo videli u kakvim uslovima ljudi žive. Imali su samo jedan mali poljski WC, nije bilo mesta za WC, kamoli za kupatilo. U tih 10 kvadrata i kuhinja i krevet i drugi krevet na kojem je sin, da bi bdeo nad majkom morao da spava. Onda i gradonačelnik Čačka i grada i svi ostali pomalo, makar oko nameštaja i drugih stvari, da pomognemo i rešili smo taj problem za 10 dana. Posetio sam porodicu Pajević, posetio sam i Dejana i Slobodanku, razgovarao sa njima i osetio sam takvu grižu savesti, tu dozu krivice kakvu morate da osetite kada vidite da ste nešto sa lakoćom mogli da uradite, a iz samo vama poznatih razloga to niste napravili.
Ono što moram da vas zapitam još, to jeste činjenica da se uskoro najavljuje i usvajanje tog zakona o poreklu imovine. Dakle, ako se dokaže da je neko nelegalno stekao neku imovinu, sredstva, bogatstvo, ne može da bude zaštićen zato što je član neke političke stranke, bilo vladajuće, bilo opozicione. Nikoga ništa neće štititi. Jer oni misle da ih politika štiti ako kradu. To je jedan dobar mehanizam koji će država imati, dodatni mehanizam kontrole. Naravno, pravdo mora veoma dobro da se obliši. Često ljudi pitaju, e, zašto se vi to otežete? Dakle, veoma je teško doneti nešto što ima veoma širok pojas delovanja, čak i neku vrstu retroaktivnosti, što može da bude osnov, naravno, i za ovog pitanja da li je to potpuno u skladu sa pravnim prometom u našoj zemlji, ali smo, mislim da su ljudi koji se bave tim iz Ministarstva pravde dobri eksperti, da će naći najbolji način kako da se to formuliše, ali to vam upravo daje mehanizam da proveravate. Mi smo to počeli u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da kažem, mi smo novim zakonom, i radio sam na tome veoma intenzivno, mi smo uveli da sektor unutrašnjih kontrola ima posebno odeljenje u svom sastavu koje se bavi proverom imovine od ministra do najnižeg starešine. Dakle, pre svega fokus na starešinu, ne na običnim policajcima. Dakle, to je, zna se da tu nije veliki izbor ili rizik od korupcije. Rizik od korupcije postoji uvek, treba da se kontrolišu oni koji mogu da donesu odluke. I zato je sektor unutrašnje kontrole data mogućnost ne samo da kontroliše policajce, već i svakog drugog zaposlenog u ministarstvu, dakle i ljudi iz drugih sektora koji ne pripadaju direkciji policije, da prate promene imovinskog stanja. Mi smo proširili, dakle mi smo razgovarali sa Agencijom za borbu protiv korupcije i sa Ministarstvom pravde i znajući da se donose ove zakone, mi smo proširili delokrug onih koji su obavezni da prijavljuju imovinu. Dakle, pored onih koji žive, pored pripadnika ministarstva na funkciji, njegovog supružnika, njegove dece, uveli smo, ako žive u istom domaćinstvu, i braću i sestre, i polubraću i polusestre, i roditelje, i sve ostale koji mogu biti povezana lica. Jer hoćemo da ispitamo da li ta lica prijavljuju veću imovinu, da li stiču neko bogatstvo, kako su došli do toga. I nismo protiv toga da ljudi svojim radom zarade, da me ne shvatite da ovo nije lov na veštice. Ali je nemoguće da neko ima platu 50.000 dinara, a da mu se pojavljuje imovina od 1.000.000 evra. I da se to pojavljuje isključivo kada se nalazi na vladajućoj poziciji i političkoj funkciji. Bahatost i arogancija nekih ljudi. Šta je Jovanica zapravo bio? Kakva je to organizacija koja je trebala da sruši i predsjednika Vučića preko njegovog brata, a sa tim i državu Srbije? Ja sam već više puta objašnjavala nezakonitosti oko postupanja u tom predmetu Jovanjica i sada ću ih ponoviti. Ponovit ću one najbitnije. Istakla sam također ko su montažeri te akcije. Jer vidite, vi imate u stvari sve vreme tu u MUP-u jedan odmetnuti deo, čiji sam, nažalost, i ja u jednom trenutku bila deo, pa u nekom trenutku shvatila šta se dešava i da ne želim da budem deo toga. Ali, dakle, u MUP-u imate 80-90% časnih policajaca, stvarno časnih, poštenih policajaca. I imate onih 10% koji uvek mogu da se prepoznaju po enormnom bogatstvu koje imaju. Evo, videli ste sad Stefanović, mislim da ima tu neku vilu od 3,2 miliona evra, tako nešto. Mislim, neka ogromna cifra u pitanju, vi ćete znati bolje od mene, ali stvarno čovjek živi u nenormalnom, nesagledivom luksuzu. Svojim očima sam to videla.
i na tome zaradio dakle, novce koji se ne mere, ja mislim, u milionima, nego novce koji se mere u kilogramima, jel tako su krali, u kilogramima. To govori sve. I kako je radio Nebojša Stefanović, i kako je radila Dijana Hrkalović, ja uopšte ne mislim da nju treba abolirati. Razumete? Ima stvari koje ona rekla, koje su istine. Ne, ja poštujem to što ona rekla. Samo ne želim da se od nje pravi heroj. I ona nije heroj. I ona nije heroj, razumete? I to bih isto Dijani rekla da bude moja gošća. Da bih je dovela da odgovara na moje pitanje. Ali ne želim da pravimo Dijana Hrkalović heroja. Da je ona to rekla, dok nije procesuirana, onda svaka čast. Jer, pazite, ona je u policiji, se brana s ćutanjem. To ne treba nikad zaboraviti. Ja sam samo uvijek objektivna, to mene nema ni po babu ni po stričevi. Jer kaže, zašto je se brana s ćutanjem, kaže, htjela da zaštiti Stefanovića. Kad je videla da Stefanovića ne može, Bog više zaštiti. Ne, kad je videla da je ona otišla na robiju, da je Stefanović i dalje na slobodi, onda se promenila poče. I da ne mrda, kad neće ja sama da robijam. Ali nisam ja gost, ja sam uvijek odnici. Ali mi imamo sad ministar. Nažalost, još uvijek ministar. Samo drugog resora, vojnog, je li tako? Koji ima basno slavno bogatstvo. Je li tako? Nesporno. Što je Srpski telegraf objavio. Imamo ministra koji ima Skype telefon. Koji je u komunikaciji sa najvećim gangsterima koji postoje, je tako? To je dokazano. Imamo ga u njegovoj vili. Ima štek soba koja je zaštićenija... Odakle imamo one slike iz vile Stefanovićeve? Došli smo do tih fotografija. A što slike iz njegove vile? Svaka je slika autentična. Stefanović je spojio dve kuće u tu vilu na Bežani, jedna mu je bila mala od 600 i nešto kvadrata, 650, pa je dodao još 280 da bi došlo do 1000 kvadrata. A sad zamislite njegova primanja, mi smo objavili njegova primanja. Nije demantovo to do sada, ima 5 dana kako je to objavio. Šta da demantuje kad svi znaju da je to sve njegovo? Ta njegova štek soba, šta će mu? Šta će normalnom i pošteram čoveku, ministru, štek soba? Šta će normalnom i pošteram čoveku, ministru, štek sobu? Šta misle da Aleksandar Vučić ima takvu štek sobu? Pobedili smo. Nema, niti mu treba, niti će ikad imati, jer sve što radi, radi transparentno i pošteno. Zakon o poreklu imovine 12. marta stupa na snagu konačno. To je jedno od najvažnijih obećanja i to je važno da bi ljudi mogli da znaju šta ko ima. Jer tu nećete moći da sakrivate svoje račune širom sveta. Neće u zemlji, ne možete da sakrivate. Znaju svi ko ima i koje pizzerije, i ko ima i koje kafiće, i sve to okej. Dakle, i to će se obuhvatiti, to što je napolju izneto. Obilazit će se računi od Australije preko Mauricijusa do Devičanskih ostrava i Luksemburga. Pa će narod moći da vidi ko... Svačiji, dakle. Svačiji. Prvo, moji. Nemam ni jedan. Dobro. Ni jedan. Ni firmu, jednu, drugu, treću, preko petog, čestog, desetog, ni jedan. I zato ću tražiti da budem u prvih 10 ispitanih. Dakle, nije važno da budem u vrhu ispitanih, ali da se onda malo ispita i drugi. Još uvijek nije jasno odakle ministru Aleksandru Vulinu 250.000 evra za kupovinu stana od 107 kvadrata u Beogradu. Da li vi verujete u sve ono što smo mogli pročitati ovih dana u medijima da je u pitanju... tetka iz Kanade od njegove supruge koja je, a on je po 9.000 donosio u Srbiju. Je on ta priča zvuči realno? A kad je Vulin dobio taj stan? Pa da mi odgovorite, kad je Vulin dobio taj stan? Kada je bio direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Nije istina. Nego? Vulin je to dobio pre nego što je na bilo koji način ušao u vladu. U junu mesecu 2012. godine. Da li je bio direktor kancelarije? Nije bio ništa. Dobro. Nije bio ništa. Vlada je formirana početkom avgusta 2012. Ali svejedno, da li je kao državni funkcioner u obavezi da objasni poreklo imovine? Sačekajte, kako je to svejedno. Kako je to svejedno? Dakle, mi smo ovim ustanovili da Vulin kao predstavnik vlasti nije ukrao ništa. Dobro. Je li to tačno? Dakle, on nije ukrao ništa u vreme dok je bio na vlasti. Gospodine ministre, ako unesete 200.000 evra u ovu zemlju, onda morate to i da prijavite, znate? Ko vam kaže da je preneto u jednom danu? A kako ste? Pa tako što ste isplatili u jednom danu, znate? Ne, ko vam kaže da nije preneto 9.000 po 9.000? Možete li da kažete kako ste preneto? Evo, rekao sam. Je li tako? Hvala vam, najlepše. Hvala. Veoma mi se sviđa da kažem istinu narodu.
Nisam vas... Znači, Siniša Mali je kao direktor dve offshore firme kupio apartmane u Bugarskoj. Ali da, to smo u papirima dokazali. U tuđe ime i za tuđ račun. Tačno. Pretpostavljam da vi znate za koga investirao taj novac, jer u tom trenutku i bio vaš savjetnik. To je bio falsifikovan potpis. Ok, onda idemo do Zlatibora Lončara. Kao što ti, mene sad interesuje kako se desilo to da opet imenujete za ministra zdravlja osobu koja je već tada, i što je bilo poznato u javnosti, bila optužena da je čak učestvovala u nekim ubistvima. Proveravao sam i sem priča na koje sam čuo, nisam naišao na dokaze koje bi bilo šta govorili protiv njega. Da li možete da objasnite kako je došlo do toga da kupite stan od Jelene Kalinić? To jest, da li ste stan kupili ili dobili i zašto baš od Jelene Kalinić? I šta je sporno? Ja sam lično odnio sve ugovore policiji. Da li ste vi njega pitali, da li vam mama objasnio tu koincidenciju da je kupio stan od njih? Bukvalno 10 dana nakon tog smrti, da, pitao što je rekao? Ne bih govorio o našim privatnim razgovorima. Imajući u vidu da ste rekli da je u pitanju pozajmica i da ste to pozajmili, a da je reč o priličnom iznosu novca, jel možete da nam kažete koliko ste, na primjer, uspeli do sada da vratite? Ja želim da vas obavestim da je nesumnjivo iza onoga što se dogodilo u Sava Mali, što je vrlo neprijatno, ali je urađeno nešto veoma loše, urađeno je nešto što ne sme da se ponovi i iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu i oni će snositi i krivično-pravnu i prekršajnu i svaku drugu vrstu odgovornosti. Ovo da je 6.940 građana većinu uplatili identičan iznos od 40.000 dinara. Da, zato što vam to rade ljudi po opštinskim odborima. Pitanje je kako je moguće nekoliko hiljada građana uplatiti 40.000 dinara? Pa zato što kažemo ljudima, a sad ću da vam objasnim kako. Sedimo nas dvoje i bude tu i neki treći čovjek. Ja ne znam da li je to tako, ali pretpostavljam. Ali je vaš otac imao povlašćeni položaj kada je dogovarao prodaje oružja sa Krušikom 2017. Ja vam kažem da je to potpuno, dakle, da to je potpuno izmišljotina, koju je demantovao... To je dokument, je li taj dokument izmišljotina? To je potpuno izmišljotina. Što može da nam kažete? Vrlo je teško biti predvidljiv kad je u pitanju iracionalan čovek, a to je Aleksandar Vučić. Ja sam razgovarao sa pojedinim psihijatrima i moram da kažem da su oni primetili nešto, a to je mesijanski sindrom paranoidne šizofrenije. Kao što vidite, to je nešto što je dosta opako, a drugo što sam takođe načuo, odnosno mi je saopšteno, to je sadistička psihopatija. Dakle, eto, uzmite recimo kad neka ličnost, jel, koja razgovara sa novinarem, pa jednog trenutka kaže, nastojaću da im život učinim još težim. A ova pita novinarka kako, pa kaže tako što ću ponovo uvesti karantin bez ikakvog vremenskog ograničenja. Ova novinarka u velikom čudu pita, pa dobro kaže, a ljudi moraju da odu da kupe hranu i tako dalje. On na to odgovara, kaže, o tome ću misliti kasnije. Ja ću biti spreman da predložim vlade Srbije, ukoliko se ponašanje naše ne promeni, i 24-časovne policijske čase. Što podrazumeva to? To podrazumeva da niko ne može na ulicu, nikada. Dakle, on kaže da će prvo uvesti garantin bez ikakvog ograničenja, pa tek kad ljudima to zagusti i tako dalje, onda će eventualno razmisliti o nekom popuštanju. Dakle, vidite, tu ima nečega što je svojstveno onome ko muči ljudi, znate. Ali Srbi su očigledno narod koji pristaje. Jeste, eto, ja vam kažem, dakle, to morate imati na umu, tu vrstu iracionalnosti u ovoj vladajućoj vrhuški naprednjaka, koja je nepredvidljiva. I ne znamo šta će zapravo biti. Zapazili ste ova Brnabićka, ona će posle prilici biti smenjena. Ja se pokazala lošom u ovoj kampanji i ne ume da govori uopšte. Govori ko ještar u peta i tako dalje, ne ume da se snađe, ne ume da govori na pitanje i tako dalje. Ja moram da razumem kako da razumem. Aleksandar Vučić zna da njega može da ugrozi ne toliko neko van naprednjačkih redova. Koliko? Koliko i samih redova. I zato nastoji da na ove čelne položaje dovodi što manje značajne i što nesposobnije ljude. Vučić to vrlo dobro zna i zato se okružuje malte ne nesposobnjakovićima i poluidiotima, jel? Da bi on onda u tom društvu delovao kao vrhunski političar i intelektualac. Nema nedodirljivih. Aleksandar Vučić je takav čovjek. Nema nedodirljivih. S njim kad pričate, kad pokušate da mu objasnite nešto, on kaže, ne zanima me. Radiš po zakonu, ne radiš po zakonu. Što mi uzimaš vreme? Završite svoj posao. Kad već pominjete i vladu i ljude u vladi pa i u vrhu stranke, ko su ljudi u vrhu stranke koji su povezani
sa uhapšenim ubicama i kriminalcima, a to pomenju vaši, takođe vaše kolege iz vrha vlasti, govore o nekim ljudima koji su povezani, samo ih ne imenuju. Ja večeras moram da govorim pre svega kao predsednik Republike i... A recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da... Jesam, i na predsedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. A neki su već izgubili te funkcije. Šta znači da ćemo da vidimo? Nećete nam sad reći, nego ćemo saznati... Dobro, dolaze izbori posle izbora. Pogledajte kako je ta stranka... Ali bit će znači narednih najmanje godinu dana na funkcijama do izbora? Ne, neki već nisu na funkcijama. Šta je sa onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni. Ali će svakako biti smenjeni. A kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, poslije niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogroman novac, to biste odmah videli. Nema nedodirljivih. Aleksandar Vučić je takav čovjek. Nema nedodirljivih. S njim kad pričate, kad pokušate da mu objasnite nešto, on kaže, ne zanima me. Radiš po zakonu, ne radiš po zakonu. Što mi uzimaš vreme? Završite svoj posao. Ajde, zađite pa kažite narodu, pošto naravno nikakvo krivično delo nije počinio, ništa nije uradio, kažite narodu ko vam je to javio. Ako vas nije stid i sramota. Ako vas nije stid i sramota, izađite i kažite narodu ko vam je to rekao. A vi nećete to da kažete? Pa ovim sam vam dovoljno rekao. Pa ko im je javio? Najgore ubice i kriminalci. Zašto? Želim da ljudi znaju ovo. Želim da ljudi čuju sada gotovo neverovatne stvari sa čim se suočavam već dugo vremena. Zašto je Danilo Meta, zašto je bio Andrej, pa sad su se ućutali pošto... Ne znam više šta bi rekli. Ne postoje stvar koju nisu izmislili za Andreja. Od toga da je vlasnik Latifundija, da je vlasnik Franša, da je vlasnik svega i sve su lagali. To su radili pod broj jedan da bi mene emocionalno osakatili, da bi mi napadajući porodicu ostavili dubok trag u duši i da ne mogu na racionalan način da se bavim politikom i javnim poslom. Pod broj dva, oni su to radili da bi me naterali, čak su terali dvojicu kriminalaca iz Valjeva, narkodilera, da se približe Danilu. I za sve to imamo dokaze. Služba naše bezbednosti ima dokaze. Da se približe Danilu, da mu podvode devojke, da ga nateraju da pije, da mu posle toga da ga nateraju da uzme drogu, da to sve slikaju i da onda pošalju meni, da bi rekli, ako hoćeš nas da goniš, mi ćemo da objavimo slike tvoga sina, da ti bude jasno da tako nešto nikad ne smeš da uradiš protiv nas. Da bi vas ucenjivali praktično. Da bi mu ucenjivali tako. Nije to prvi put. Mi smo čisti ljudi. Mi smo ljudi koji nema veze s kriminalom. Zato i možemo ovako da se ponašamo. Zato možemo ovako da radimo. Znate, da smo mi imali bilo kakve veze sa njima, mi bi morali da se pravimo da ih ne vidimo, mi bi morali da se pravimo da se to nije desilo, da okrećemo glavu. Kao što vidite, nije od čega se ne okreće glavu. Nema tog slučaja koji se neće rasvetliti do kraja i svaki će biti rasvetljen do kraja. Kao što vidite, ne delimo kriminalce na krupne, sitne, borimo se protiv svih, napravili smo nekoliko akcija koje pokrivaju od ovih najkrupnijih kriminalaca do sitnih kriminalaca. Svi su oni nama isti, svi će robijati, svi će odgovarati. U ovoj zemlji se ne isplati baviti kriminalom. To jeste nekad opasno, ali prvo da vam kažem, znate, kad imate Aleksandra Vučića koji vodi državu, koji vam kaže imaš svu podršku, samo radi svoj posao i drži se zakonom, nije to tako teško. Rezultati Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije u poslednje 4 godine su bolje nego ikada ranije. Od kada je ministar Nebojša Stefanović na čelu ministarstva, broj ukupno izvršenih krivičnih dela u našoj zemlji je za skoro 9% manji u odnosu na isti period pre toga. Izvršeno je 17% manje krivičnih dela protiv imovine, 19% manje ubistava, a značajno su povećane zaplene narkotika. Tačnije, u poslednje 4 godine policija je oduzela 13,7 tona narkotika, što je za čak 43% više nego u istom periodu pre toga.
Strašno je kada izgubimo jedan mladi život zbog konzumiranja narkotika. Ali MUP će uložiti sve napore da još smanji prisustvo sintetičkih i drugih droga na našim ulicama. Dosta toga je već urađeno. Prošle godine je otkrivena prva laboratorija ekstazije u Srbiji, a zapljena sintetičkih droga je značajno povećana. U poslednje 4 godine oduzeto je 1.800.000 tableta, što je 3 puta više nego ranije. Kada je reč o ubistvima, zahvaljujući napornom i posvećenom radu beogradske policije, rasvetljeno je više od polovine kriminalnih obračuna u Beogradu ove godine. To nije ni malo lak posao jer se radi o profesionalno izvedenim ubistvima. Poslednji u nizu rasvetljenih ubistava je ubistvo Luke Radulovića. Želim da napomenem da je značajno unapređena međunarodna policijska saradnja koja ranije skoro da nije ni postojala. Izuzetni rezultati su ostvareni u saradnji sa policijama Španije, Češke, Nemačke, Austrije i zahvaljujući tome su uhapšene i procesuirane mnoge organizovane kriminalne grupe koje su delovale na međunarodnom planu. Mnogo toga je urađeno i na suzbijanju kriminala i korupcije u redovima policije. Od dolaska ministra Stefanovića do danas procesuirano je 768 policijskih službenika, od kojih je 110 bilo rukovodilaca u MUP-u. Svi ovi podaci jasno govore da je prošlo vreme kada nije postojala iskrena volja da se država obračuna sa kriminalom. Dolaskom ministra Stefanovića taj period je iza nas. Jer danas ne postoje kriminalci kojima policajac ne sme da priđe, da zatraži dokumenta i da izvrši pretres njih i njihovog vozila. Za razliku od nekih ranijih perioda kada su kriminalci slobodno šetali ulicama i bili ugledni građani, koje niko nije smeo ni da pogleda, kamoli uhapsi, više nema zaštićenih. Ma gde god ih nađem, gde god ih budem našao, hapsit ćemo ih jednog po jednog. Ma gde god ih nađem. Gde god ih budem našao, za gram marihuane ili kilo marihuane, baš me briga. Ma gde god ih nađem, gde god ih budem našao, budem li ga video blizu mog deteta, gde god ih budem našao, biće kažnje najstrašnije što mogu da ga kaznim i učinit ću sve da mu život zagorčam i otežam. Sve ću učiniti da se tako nešto de. Ne možeš da mi uđeš u školsko dvorište s drogom, ne možeš. Ma gde god ih nađem, budem li ga video, gde god ih budem našao. Ja ne mogu da imam policajca u svakom školskom dvorištu, ali imam... Ali mogu da imam nastavnika ili đaka koji će mi javiti da ima neko ko diluje drogu. Samo mi javite. Ma gde god ih nađem. Gde god ih budem našao. Ovo je radi za neku vrednu tajnu službu, ne? Recimo. Evo, snimam. Jul. Snimam, reći snimam. Recimo. Šta treba da kažem? S kim ideš? Joj, snimam, ne? Ideš sa najjačom ekipom grobara. Ubedljivo. Ovde je pre 100 i više godina izbila Goračićka buna. Zato što su slali neke iz Beograda koji misle da će nama da odlučuju kako ćemo mi da živimo onda. Nećete vi hapsiti opoziciju. Uhapsite Zelju, uhapsite Zvonka Veselinovića, uhapsite Milana Radojičića. Nećete hapsiti opoziciju. Ubice! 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 To je Vučićevo lice. Pustite nas da radimo svoj posao. Pustite nas da radite ovdje. Bebe Dobratiće i Jesu Stavića. Ko je tukao Borka Stefanovića? Pa bavite se time ljudi. Poštovani gledalci, sada malo pink propaganda. Na kraju sve ispliva na videlo. Zaklona se zemlja raju da se sve tajne doznaju. Gospodin Aleksandar Vučić sa svojim sinom došao je u Slovačku da bodri Crvenu zvezdu u vrlo teškoj situaciji kada je Zvezda u Beogradu izgubila 2-1. Šta je vaše očekivanje? Moj sin je veći optimista nego ja, ali sve jedno. Sve najbolje u životu. Evo da vas ja sad pitam, kažete mi, a šta sam to ukrao negde? A gde to imam nešto, a da nisam imao 2012. godine? I sad ćete da vidite kakvi su to lažovi. Kažite mi to za članove porodice. Uže, šire, šta god hoćete. Nema ništa. Mi danas ćemo pokušati da budemo efikasni, otvarajući nešto što mi nazivamo dosije Slaviša Kokeza. Dakle, taj čovek je ušao u biznis 2012. godine, formirajući svoju firmu koja se zove ProInter. Takođe, Kokezina firma ProInter je uspela da kupi Eurosalon, nekada gigant industrije nameštaja u Srbiji, za 190.000 evra. Da bi samo zgradu na sajmu u Beogradu za potrebe Beograda na vodi prodao državi za čak 16 miliona evra. I naravno, kao dragulj u kruni Slaviše Kokeze
je preduzeće Win-Win, koji je povećao prihod sa 5 na 150 miliona evra od kad su Srpska napredna stranka, od kad su na vlast. I on je prodao Tehnomaniji za ogroman novac. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Samo od Elektroprivrede Srbije kokezina firma je dobila preko 50 ugovora, firma ProInter uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150 hiljada evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini. Pavle Petrović, novinar portala Krik. Da li možete da objasnite kako je došlo do toga da kupite stan od Jelene Kalinić, to jest da li ste stan kupili ili dobili i zašto baš od Jelene Kalinić? Ja moram da kažem da mi je žal, ja ne mogu da učestvujem u vašoj predizbornoj kampanji, ne znam da li imate neko slučajno u bolnici, da li imate slučajno neko pitanje vezano za ove žene za koje se borimo da... Ne, ali nije u pitanju predizborna kampanja zato što smo objavili kupoprodajni ugovor koji je overen u sudu, mislim... A, i šta je sporno? Ja sam lično odneo sve ugovore policiji i pošto ste rekli da ste bili mali, policija i državni organi su odradili svoj deo posla, epilog je pozitivan. Imajući u vidu da ste rekli da je u pitanju pozajmica i da ste to pozajmili, a da je reč o priličnom iznosu novca, jel možete da nam kažete koliko ste, na primjer, uspeli do sada da vratite? Meni je stvarno drago što vas vidim. Sve što sam imao da kažem, rekao sam nadležnim organima, rekao sam javnosti više puta, tako da se o tom pitanju više ne bih objašnjavao i ne bi se nadgornjavao ni s vama ni sa bilo kim drugim. Sve je rečeno. Hvala. Ali priznaćete da to jeste u interesu javnosti, da vi kao neko ko je funkcioner objasni poreklo 200.000 evra, to nije mali iznos. Objasnijem. A da li ste ikada ikome pružili dokaz o tome da ste pozajmili novac? Daćemo priliku i drugim kolegama da postave pitanje. Izuzetno je važno da vi razumete da kao predsednik vlade, ministar, mislim da ne pričamo o direktorima izmišljenih kancelarija, vi niste iznad bilo kog pojedinca. Upravo suprotno, vi ste tu, obaveza vam je. I pritom treba da ste ponosni što služite svom narodu i svojoj državi. What the fuck? To radi se o maketi tenka, dakle nečemu što podseća na tenk, ima gusenice. I ja se svakako nadam da je ovo je svakako i poruka za sve ostale moje kolege i da smo tome, ako nismo stali, onda svakako moramo da stanemo na put da bi imali drugačiju zemlju. Vidite, i ti krijumčarski i švercarski kanali koji se sada istražuju u okviru carinske mafije, pa je prekjuče priveden i prekjuče, tako ili pre tri dana, priveden i doskorašnji direktor carine i juče je priveden visoki funkcioner carine Nemanja Manjak. Dakle, oni, dobar deo tih tragova vodi iz Crne Gore. Dakle, oni su te cigarete koje su švercovali dovozili iz Turske i jednim dobrim delom iz Crne Gore. Oni su dobar deo tih krijumčarskih roba, akciznih roba prevozili i preko Crne Gore. Dakle, Crna Gora je aktivno učestvovala u tome. Pa sad kad znate da je na čelu te... Ko je otvarao granice? Ko je puštao kamione? Neko iz carine, da. I prvi osumnjičen je naravno direktor carine i njegovi najbliži saradnici. Oni znaju o čemu se tu radi. Kažu u policiji da svi tragovi, mi pišemo o tome... Došao je do promene na čelu carine, došao je Branko Radujko. Pišu, svi tragovi do sadašnjih istrage vode ka malo da kažem bivšem, ali još uvek ne bivšem, nego aktuelnom predsjedniku FSS-a Slaviši Kokezu. Kokezi koji je između ostalog i o tome saslušan i trebalo bi ovih dana, koliko ja znam, ponovno da bude saslušan o tome. Kakve veze je predsjednik Fudbalskog saveza ima s carinom? Pa on je po iskazima ljudi koji su do sada saslušani. On je bio šef carine. Jedan od organizatora, nije bio šef carine, nego je bio jedan od organizatora te grupe koja je napravila paralelni sistem carine. Oni su godinama unazad provozili kroz Srbiju i uvozili u Srbiju akciznu robu, naftu, cigarete, luksuzne automobile, barkiranu skupu garderobu i drugu luksuznu robu, tehničku robu i svašta nešto, ne plaćajući carinu, izbjegavajući carinu. Govori se da je Srbija oštećena
Za najmanje 600 miliona evra. Procena policije nadležnih je da je država u tom poslu oštećena za 640 miliona evra. Da li je to zaista tako i šta je tu sve uračunato, to ne znam. Sve da je oštećena ne za 640 miliona, nego recimo za 6 miliona, 100 puta manja da je cifra, svejedno bi to bio veliki trajalo, kriminal. To je dugo trajalo godinama. To je trajalo po onome što sada ja znam i što su mi rekli ljudi iz istrage, 3 do 4 godine. Ali verovatno i duže, to je sad teško utvrditi koliko je trajalo. Mada postoje, kako da vam kažem, tu sve postoje, dakle, problem tih koji su se bavili tom takozvanom carinskom mafijom je što tu postoji mnogo svedoka. Znate, kada vi preterujete šlepere pune cigareta iz Crne Gore preko Srbije za zemlje Evropske unije, najviše su vozili prema Rumuniji, kada švercujete tankerima preko Dunava naftu i naftne derivate u Srbiju, tu ima mnogo svedoka. Dakle, tu ima mnogo ljudi koji su prosto fizički morali da rade i da učestvuju u tome. Dakle, i onda je to nemoguće sakriti i to će svakako da ispliva. Oni ti ljudi, mnogi ljudi koji su učestvovali u tom lancu, oni su mislili da to rade po nalogu samog vrha države. Ali moram da vas pitam nešto. Evo i vi često, mi sad vidimo vaše naslovne strane Informera za proteklih i nedelja i meseci, gde se zaista mediji bave ovim važnim pitanjima i najčešće čujemo tužilaštvo mora da istraži, tužilaštvo mora da reaguje. Zašto niko ne reaguje? Tužilaštvo reaguje, carinsku mafiju vodi tužilaštvo. Dakle, vodi tužilaštvo, istragu klana zločina, klana Belivuk također vodi tužilaštvo, očekujemo da se tužilaštvo... Istraga, da. Tako je, u ovoj zemlji od dosističke reforme pravosuđa, tamo ovih kojih je Marić mnogo voleo, dakle, oni su promenili zakon i sad policija manje više nema nikakvo ovlašćenja, tako je to i u Evropi, šta ćete... Tužilac naređuje sve i vodi svu istragu. Sad se čeka tužilac iza Đilasa. E pa, ja sam zapravo... Ali, Vučko, mi sad znamo da je predsjednik Fudbalskog saveza kontrolisao carinu. Da je on otvarao rampe za ulaz kamiona sa drogom. On je učestvovao jedan od... Čekaj, da postoji jedan mehanizam za slobodne kanale droge preko Srbije i ko zna kakve... Mariću, pogledajte vi u to. U tom su umešane državne strukture, ne samo u Srbiji, nego u više zemalja. Dakle, imate u zvaničnim papirima ne jedan, nego nekim danima i više kamiona, a nedeljno bar 3-4 nekim danima, nekim nedeljama i 10 kamiona, koji formalno u papirima carinskim voze od Bara ili Podgorice prazni do Rumunije, Mađarske, Hrvatske, najčešće do Rumunije. Tamo su imali najbolju kombinaciju. Dakle, a u stvari su ti kamioni puni cigareta. I sad on dođe iz Bara, Podgorice, dođe na granični prelaz sa Srbijom, propuste ga crnogorski carinici, što i nije čudo, tamo je država poprilično mafijaška i švercarska, kao što znamo, odavno. Onda uđe u ovom kombinacijom kriminalnom, očigledno je tu umešan i Kokeza, kažu i još neki, iz vrha, vidjet ćemo ko sve, i onda taj kamion ide kroz Srbiju. Niko ne sme da ga pipne. Niko ne sme da ga zaustavi. Saobraćajac ne sme. Ako ga zaustavi slučajno saobraćajac, odmah mu se javlja puštaj. Dolazi i on takav prolazi našu granicu, opet po nečijem nalogu, iz vrha, i onda ulazi u Evropsku uniju. I ti tviteraši ne kažu sad bravo policija, pa vi ste stvarno radili, izvinite, ni mislili smo da ne radite ništa. Ne, samo krećemo na drugo. Očigledno, zašto bi ga pustio carinik Evropske unije da uđe na teritoriju Evropske unije? Šatro prazan kamion. Pa vidi se iz aviona da nije prazan. Vidi se da je pun, vidi, i on je iskusniji carinik, možda vidi, uprema se, što bi rekli naši seljaci, da nije prazan nego da je pun. Dakle, i on pređe u Rumuniju i te se cigarete koje koštaju u Crnoj Gori, ne znam, pola evra po pakli ili 75 centi, tamo prodaju za 5-6, i to na veliko, za 5-6 evra u zapadnoj Evropi, gde paklica košta 7-8-10 evra. Ogromni profiti. Na jednom kamionu su ovi naši ovde, koji su to terali kroz Srbiju, imali između 150.000 i 250.000 evra. I to su radili u dugom vremenskom periodu. Izgrnuli su ogromne pare. I nisu radili samo cigarete, nego su radili i uvoz luksuznih automobila, gde su smanjivali osnovicu, gde su zarađivali ogromne pare. Znate, vi uvezete, vi imate jedan šokantan podatak. U carinarnici Horgoš, prosečna cena u poslednje 2 ili 3 godine, prosečna cena od carinjenog vozila je više od 2 puta manja nego prosečna cena od carinjenog vozila u carinarnici Niš. Ispada, kad neko gleda papire, neko bi rekao, u Nišu žive sve sami bogataši i voze skupa kola, a gore u Subotici, na severu Srbije,
u Vojvodini, ne znam gde, u Novom Sadu, pa sve do Beograda, živi neka sirotinja koja vozi samo neke puntiće. Pa ne, nije tako, al tako? Nije tako. Nego su najskuplje automobile prikazivali lažno, kao havarisane, kao poplavljene, ovako, onako, i onda ih ovde prodavali po punoj ceni. I zarađivali ogromne pare. Jel mislite da su naše granice slučajno bezbedne? U zadnjih nekoliko dana, preko 200 kilograma su pripadnici uprave granične policije zaplenili. To nije tek tako. To su operativne obrade koje se vode i koje se rade. Vi vidite u kojem, ja mislim da smo mi već, evo sad, ovo je drugi mjesec ove godine, a mislim da smo prešli već tonu zaplenjenih narkotika. I govorili se o tome da niko nije zaštićen, evo sad je uhapšen biznismen i lažni humanitarac, kao kažu mediji, Vojkan Krstić, sa još pet osoba, da, zbog sumnje da je malverzacijama zaradio 10 miliona i policija je tu, reagovala. Mediji su pisali o tom slučaju, govorilo se o Spasilačkom centru Srbije, o ovo privatnoj vojsci koju on maltene posjeduje, velikom kompleksu ga se ovdje obučavaju. Za nas u policiji nema zaštićen, mi uopšte ne znamo ko su ljudi koje hapsimo. Mi imamo obrade, mi imamo dokaze, te dokaze podnesemo tužilaštvu, tužilac kaže ovo je za hapšenje i mi to radimo. Verujte da ministar unutrašnjih poslova ne zna kakva će hapšenje biti, to nije njegov posao. Moj posao je da obezbedim mogućnost da pripadnici policije rade, da rade svoj posao, da bespogovorno poštuju zakon. Nema zaštićenih. To je steljine vlade. Znate, vrlo je zanimljivo, ja stalno to slušam, kako smo, baš to, kako smo nesposobni, kako je Srbija nebezbedna. Čekajte, molim vas, pogledajte samo rezultate. Pričajte o stvarima koje mogu da se izmere, koje mogu da se dokažu. Svaki dan, nema ni jednog jedinog dana da ne padne neki narkodiler. Nekad veći, nekad manji. Onda su imali kombinaciju sa markiranom garderobom. Uvozili su najskuplje ove koleginica, zna, nisam baš ekspert za te preskupe marke od Gucija. Ne brinite, nisam nije. Od Gucija pa nadalje. Dakle, i prikazivali su ih kao bofulu robu koja se beri na kilo. I onda su plaćali, zamislite vi sad, uvozite, ne znam, Versace, Gucci, ne znam koje sve marke, i onda ih merite na kantar i kažete ovo je jeftin kineski tekstil gde se osnovica plaća na kilo. A kakav je taj uspon? Kažu neke procene da je više za ovih nekoliko godina, koliko su to radili, da je više od 600 miliona evra bio profit. Zamislite vi to. I sad vi meni, dolazimo do pojente, Mariću, zašto bi to neko dozvoljavao? Ajte u Crnoj Gori, ajte u Srbiji, ova naša banda ovde. Nego ko je to njima u Evropi dozvoljavao? A oni su očigledno da su deo nekog lanca. Pa naravno. Oni su zajedno pravili pare da bi sproveli na kraju, naravno, da bi svi se bogatili, ali im je vrhovni cilj bio da sprovedu na kraju veliko zlo u Srbiji, da otmu vlast. Hajde da krenemo, Saša, s obzirom da si nam se ti sad pridružio od naslovne strane Srpskog telegrafa, evo, ko mi Guta dopusti, carinska mafija u kesama za đubre iznosila milione. Mi ćemo danas da pričamo o ljudima koji su za korupciju jako stručni, Mario Spasić i Uglješa Mrdić, koji je nekada bio u Agenciji za borbu protiv korupcije, sad je narodni poslanik. Koje su vaše saznanje vezano za ovaj slučaj? Srpski telegraf se naravno bavi ovom temom naširoko kao među prvim medijima, ako ne i prvi koji se bavi ovom temom pre više od godinu dana, kada još niko nije ni naslučivo ili jako mali broj ljudi u državi znao šta se sprema i šta se dešava, šta se odigrava tu negde iza naših očiju. Ovde je konkretno priča vezana za carinu i bojim se da je to priča koja će tek da puni naslovne strane, odnosno da se odmota, odnosno da će tu doći mnogo ljudi pod udar zakona, jer ovde smo, ono što smo danas pisali, ono što se danas vidi iz naših saznanja i saznanja iz istrage je da je ta neka, odnosno ta carinska mafija, bukvalno privatizovala carinu. Da su se oni bukvalno obogatili, to nije ono obogađenje od milion evra, to su desetine miliona evra, to su ogromni novci, to je količina para da vi možete da radite bilo šta, da možete organizirati bilo šta, ne u Srbiji, nego negdje u svetu. Znači, toliko je novca u opticaju bilo, razrađene kombinacije, u sve to su uključeni kriminalni klan, odnosno jedan kriminalni klan, jedan običan dan na poslu ovih ljudi na carini je bio tako što iz Turske vam stigne, recimo, stignu vam cigarete, pazite, švercovali su i cigarete i gorivo i sve ostalo, naftu, crno, zlato, takozvano, stignu cigarete, stoje u tom carinskom skladištu, posle toga taj
turski proizvođač odustane od te robe, odnosno neće da ide dalje. Roba se naravno, sad kreće priča, izvadi, ubaci se stari papir, vrati se roba, roba se vrati u Tursku, odnosno vrati se bezvredni stari papir. Naravno, očigledno da su novac plaćali u kešu za cigarete tamo u toj osobi koja je, ili toj firmi koja im je isporučila cigarete, a oni su posle dalje švercovali cigarete u zapadnu Europu i od jednog tog dana rada se je ostao od jedne ture po 150.000 evra. Mnogo veće, mislim i ovo su ogromne pare, naravno, mnogo veće pare su se još dobijale švercom nafte, baržama iz Ukrajine, tu šta se sve radilo. Mislim da će trebati bukvalno timovi, istražni timovi da raspetljaju koje sve tu učestvuju, sve šta je ko radio. I naravno nije ovde sad carina da se svela na tog smenjenog Tomića, na Kokezu, na osobu koja je bila u Crnici Beograd, mislim se zove Željko Petrović. Željko Popović. Željko Popović, znači nije se svela samo na njih. Imate tu verovatno dalje, ako bude išla istraga, sigurno će ići dalje. Verovatno će se doći do vrha policije i do još nekih koji su u tome učestvovali. Kako je moguće da ipak država, bez intervencije države, to uspostavi se takav lanac kriminalni i to na tako osjetljivo mesto kao što je carina? I sad može jednom, ovo što ste izjavili, kako je bio razrađen sistem, kupac odustane od, ne znam, cigareta, oni kao vrate, pa to jednom da se desi. To je bilo uhodana šema. Tako je. Sistem, napravljen paralelni sistem. Ali tako da nikome ne padne u oči to da se... Pa tako što su svi koji su u tome bili imali su zatvorenu priču do toga. Pogledajte jedan detalj. Znači čak su ovim ljudima koji su trebali recimo da kontrolišu na terenu dotok naftnih derivata, ostavljali su njih bez goriva u služenim automobilima, znači otprilike 20 dana su radili, kontrolisali, 10 dana nisu imali gorivo, pazite koja ironija, ovi okreću tone goriva, ovi nemaju inspektori, odnosno na carini nemaju gorivo da odu da rade svoj posao i u tih 10 dana kad oni nemaju goriva da rade svoj posao, osim da daju pare iz svog džepa i da kupe gorivo, ovi rade najnormalnije i ubace desetine, stotine tona naftnih derivata. Vrlo interesantan detalj je da kako je taj sistem razrađen, počeo od direktora Tomića. Kažu da je više nije dolazio na posao nego što je dolazio. To naravno ne smanjuje njegovu odgovornost i tek treba istraga da utvrdi njegovu odgovornost. Vrlo će biti interesantno za javnost posebna analiza kako su prolazili najluksuzniji automobili. Ako treba da se carini 70% lupama, ako treba da bude 70.000 evra na auto koji vredi 200-300 hiljada, oni su ga carinili na 10, 15, 20 hiljada. Tako da su to razrađivali šeme u Beogradu, Šapcu i na drugim carinskim ispostavama. Ljude su sklanjali koji su trebali da rade kontrolu. Sklanjali su sa radnih mesta, rekli ne dolazi sutra narednih 5 dana na posao, dok oni ne završe svoje poslove sa svim interesantnim robama koje su donosile, ovo što je Saša rekao, koje su donosile velike profite. Jednostavno, taj sistem je funkcionisao. Naravno, javnost da traži odgovor i koliko to vremena trajalo. Očigledno je mnogo dugo trajalo. Ali to je sad interesantno. Kokeza je neko koji je bio na čelu Fudbalskog saveza Srbije, neko koji je predsednik... I kakve veze ima sa carinom? Upravo tako. Upravo tako, ali još nešto. On je neko koga je i predsednik Vučić, kome je predsednik Vučić učinio i koji ga je cenio. Dakle, nije mi jasno kako je... Imao je poverenje u njega. Dakle, ma i učinio. Znam ja šta govorim. Gde ste vi, gospodo, iz tužilaštva da kažete šta je tu istina? Zašto ćutite? Što se krijete? Gde su svi nadležni koji to treba da utvrde? Kokeza, svi znaju da si lopuža. Ceo grad zna da je Kokeza lopuža. Da je... P. Etina i svi znaju da je Slaviša Kokeza lopovčina. Jer za mene nije fotelja sve. Za mene je politika, program, planovi i Srbija sve. Za mene je Srbija sve. I neću da vladam sa onima koji će da unište Srbiju. E u tome je razlika između nas. Hoću Srbiju, njenu budućnost, njen napredak, a ne njeno propadanje. Neću pljačku, neću katančenje fabrika. Neki bolji, ali recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam i na predsedništvu stranke sam o tome govorio.
Da, ali kakve su posledice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. I to ćete tek da vidite. Znate, ne možete, možete vi da kažete da sam ja lud, možete kažete da sam ja nepomenik, možete da kažete da sam ja negativno rođen, možete kažete da sam đubre narkomansko, da sam pijandura, možete da lažete što vam padne na pamet, da vređate na taj način. Ali ne možete kažete da sam ukrao pare juče ovde 150 dinara, ako nisam. E, to ne možete. A to da me vređate, to možete svaki dan to raditi i to nastavite. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke, vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavlja u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše i što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Piše nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo za, i za te druge, za koje, i za koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne, ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona. Ogromna novost, to biste odmah videli. Slaviša Kokeza. Ime koje bismo verovatno pamtili po funkciji predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, ali da to ime nisu pratile brojne afere. Slaviša Kokeza je čovjek čija je politička karijera počela hapšenjem Radovana Karadžića, a završila se hapšenjem grupe Veljka Belivuka. Između se skupilo jedno 10-15 godina, tokom kojih je on svoja prilika zaradio veliki novac. Uspeo se na poziciju predsednika Fudbalskog saveza Srbije, a onda utisak je isto preko noći nestao. Gde je nestao Slaviša Kokeza? Svi kažu, iako je tajna, ali javna tajna, da je čovek u Dominikanskoj republici. Bio je na Floridi, u Majamiju, kupio je vilu, to se zna, to je objavljeno, od 8 miliona evra. I živeo pa prešao u Dominikansku republiku, jer tamo je bescarinsko područje, takozvane offshore zone. Bilo kako bilo, Kokeze u javnosti već dugo nema, iako mediji pišu o tome da kompanije navodno povezane sa njim i dalje dobijaju više milionske poslove od države. A kako je sve zapravo počelo? Srpska javnost je za Slavišu Kokezu prvi put čula 2008. godine, kada je posle mitinga, protestnog mitinga koji su srpski radikali organizovali na ovom mestu, na Trgu Republike, zbog hapšenja Radovana Karadžića, sutra dan u društvu Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića se pojavio na konferenciji za štampu poznata ona slika sa čalmom na glavi i sa rukom u gipsu, zbog toga što ga je navodno policija, dok je kao telohranitelj štitio Aleksandra Vučića, prebila. Kokeza je postao potpredsednik fudbalskog kluba Crvena zvezda one čuvene noći kada je na Marakanu upao tada vicepremijer Aleksandar Vučić. Nakon toga počinje Kokezin sportski, neki bi rekli i politički uspon, sve do pre dve godine. Mediji su pisali opširno nakon svedočenja Aleksandra Kajmakovića, takođe pozvan na razgovor u SBP, Kajmaković je opet navodno rekao da je njemu Kokeza savjetovao da on angažuje ljude Veljka Belivuka da obezbeđuju restoran Kasino u centru Beograda. Kokeza je saslušan i navodno je, i to je zapravo bila ključna optužba na njegov račun, odbio poligrafsko ispitivanje, čak i Vučić rekao da je odbio, a da je samo bilo na stolu jedno pitanje: da li je učestvovao u pripremi likvidacije Aleksandra Vučića. Nakon toga nestao je Kokeza, nestala je priča prorežimskih tabloida o tome da je ukrao 640 miliona evra, a polako nestaju i pitanja o tome gde je i šta radi nekada prvi čovek srpskog fudbala. Marko Novičić, Televizija Nova.
Sandra Božić, član predsjedništva Srpske napredne stranke, istakla je u Šapcu da će izbori 17. decembra biti sudbonosni. Tada će, kako je rekla, biti odlučeno da li Srbija ide napred ili se vraća u prošlost. Putem koji je utabao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić treba da nastavimo, dodala je ona, kako bi se održao mir i stabilnost naše zemlje. Ja se stalno borio za ovu Srbiju čitavog života, sa dva infarkta. Pucali su na mene i šiptarski teroristi i ustaški teroristi u odbrani naše Srbije. I ja bih smatrao kad bi građani sad pogrešno glasali, kad ne bi glasali za Srbiju i za Vučića i za taj napredak on daje, ja bih smatrao da sam uzalud živeo.